Dobro veče i dobrodošli. 138. put se slušamo u sportskom pozdravu. Ponedeljak je nešto iza 20 časova, malo smo danas pomerili. Danas idemo, da smo u plus 2 vremenskoj zoni. Radimo po to Sofija. Pa Sofija spada plus 2 ili grčko vreme, recimo. Tamo gde si bio je plus 2, ako se ne. A dobro, oni menjaju. Grčka je plus 2. Oni su stalno plus 2. Rusi malo su ovako, malo su onako, to mi baš sigurno. Tako da evo, malo kasnije radimo, ali ćemo biti brži, konkretniji i precizniji. Momci, dobroveče i dobrodošli. Evo, tu s nama je Nikola, s nama je Vuk. Malo ćemo prodiskutovati šta se dešavalo uglavnom na travnatim terenima duž naše lepe države. Kako ste, momci? Bolje te našli, hvala na pitanju. Imaš manje područnjake nego prošli put? Ba, malo sam se naspavao ovaj put. Malo je znaš kako, malo je vrelina je popustila. Da. I onda se ipak lepše noć spava. Ipak je mada su opet najavili, ali ajde kao. To je moj utisak nedelje isto. Da, apsolutno utisak nedelje. Pored svega što desilo, lepše se spava. Pa ne, vidi, baš je ovo bilo je gadno. Pogotovo četvrtak na Karađorđu je bio pakleno. Baš se užarilo, baš je problem bio. Ali dobro, idemo. Sad, znaš kao, sad, ovo još malo uživajte što ovih par kola što ima po lepom vremenu, posle kad bude decembar i minus 10 pričajte. Posle vas gledamo da vidimo ko su pravi pratioci Mozart Bet Superligi. Pa da, ili tamo gde imaju grejači a ne meni ide. Tako da vidjet ćemo, bit će veselo. Ništa, a pre nego što počnemo sa dešavanjima na superligaškim terenima i ovom pričom o Evropi, žreb koji je održan danas i ono što se dešavalo u četvrtak na Karađorđu, Niđo, ajde da otvorimo jednu temu ovako malo ozbiljniju. Ćemo malo spustiti malo reglere kao da budemo ozbiljniji. Španski košarkaški reprezentativac Ricky Rubio je pre nekoliko dana objavio da privremeno prekida karijeru zbog mentalnog zdravlja, mentalnih problema. Znači, ne samo da je odjavio selektora Skariola, nego se ne zna da li će u oktobru započeti klubsku sezonu. I to je neka poruka koju sam želeo da pošaljem, kao što uvek pošaljemo, jeste da, eto, prvo na Rikiju se to nije videlo i na njegovim partijama poslednjih godina jeste bilo povreda, bilo je tih poteškoća, ali recimo ti ne vidiš po čoveku, niti bi kad pomislio, Vule, ti malo više i pratiš košarku nego Stanislav, pa znaš i sam da se to, kakav je Riki fighter kroz karijeru, da je bio MVP prošlog svetskog prvenstva, da je žalio što je prošlo evropsko gde su isto osvojili, propustio za povredi, rekao dolazim sigurno sledeće godine i jeste se on u početku odazvao, ali se odlučio na ovaj potez. To je čisto neka poruka da uspeh milioni ne znači mentalno zdravlje. Sad, problem može biti ovakav ili onakav, bitno je pričati o tome, a sa druge strane, sa tim pritiskom se nije lako nositi i neka poruka je da nemojte da pričate nekog ga ne poznate, najlakše uputiti uvrede online, slati igračima poruke inboxe posle mečeva, nebitno kojim se sportom bave, sve to utiče. Znači, ako je neko odigrao dobro, odigrao je dobro, ako je odigrao loše, odigrao je loše, ali vidimo, meni je drago što je Riki to javno objavio, jer možda će postaći još neki ljudi da pričaju o tome. Pre toga smo imali slučaj Dele Alija i krajnje je vreme da ljudi shvate da to što neko ima novac ne znači sreću, ne znači duševni mir. Naravno, da. Pa, da. Tako da Rikiju podrška, ja se stvarno nadam da ćemo ga videti dogodine na olimpijadi i da će se što pre vratiti košarci u klubskoj sezoni, da će mu biti uspešna. A i kažem, poruka i našim sportistima, jer smo pre svega tu zbog njih, šta god da se dešava, bolje da se odluče na takav potez i da ljudima bude jasnije šta im se događa u karijeri, nego da ćute, trpe i da ih samo i budu možda nekoj meti zbog toga, znaš, ako vidi ovoga sad kao liga, šta je, neće da trči, neće ovo, neće on, ne može da pogodi gol, penal, zicer, ne, ljudi, nije do toga. Znači, imajmo razumevanja mi kao pratioci sporta, a eto, poruka svim igračima da se obrate
kome god, pa i javno, zašto ne, uvek će dobiti podršku kao što je Riki dobio globalno, jer njega i njegovu brzinu i asistencije svi žele da gledaju i da se čovjek vrati na teren, pa i mi. Eto, toliko samo na tu temu. Pa ne, naravno, mislim, prvo to važi za sve ljude, da vrlo je bitno pričati o svemu i jako, mislim, naravno, bilo koje sfere života. Apsolutno, i ono što se negde u ovom ludilu i da kažeš nekom modernom dobu kako trenutno sada živimo, negde se zaista izgubilo i negde ljudi ne žele da pričaju o problemima jer žele da stvore tu neku sliku da je sve savršeno i da se tako prezentuju, jer nažalost svako od nas otvori u toku dana x puta bilo koju društvenu mrežu na kojem su životi savršeni drugih ljudi koje pratite, koje gledate, posmatrate, i onda naravno da i vi želite da isto tako pokažete sebe da ste u savršenoj formi, da vam je sve potaman, a uglavnom u glavi ne bude tako, i to je normalno. Mislim, previše izazova, previše iskušenja, pogotovo kod profesionalnih sportista je to puta 10, ako ne više, tako da zaista ljudi razgovarajte, i potrebno je da se razgovara o svemu uvek, i sa klincima i sa odraslima i sa starima i sa najstarijima naravno, tako da ovo je onako jedna lepa poruka za početak, ne samo današnje epizode, nego generalno ljudi razgovarajte između sebe, jer tako ćete preduprediti mnoge gluposti i probleme. Sad si me podsjetio na nešto, jedan moj drugar ume da kaže: volim ljude koji kad ih pitam kako su, kažu mi stvarno kako su, ne kažu mi da su dobro. To jeste naš, a svi smo mi koliko puta ste u nekoj brzini odgovorili kako se, pa dobro sam, ide borba, dobro je. Znaš, ono kao evo. To je ono u prolazu, a svi žurimo negde, baš zato što imamo neki problem. Pa da, znaš, nemaš ti vremena da sad sedneš i da razmisliš i da se zaista zapitaš kako si, jer si stalno nekoj, ta brzina i to sve, naš tempo života ti ne dozvoljava da ti sad nešto razmišljaš o tome kako si, i onda kad sedneš i kad uhvatiš 2-3 slobodna dana, i onda zašto se ljudi razbole na godišnjem ili na slobodnim danima, zato što taj nivo stresa, razumeš, i svega tog adrenalina koji drži telo u pokretu, i u tom nekom naboju spadne, i onda ti padne imunitet i sve te, razumeš, napadne. Tako da ovo je zaista vrlo dobra tema. Mi smo ovo pokušali u jednoj emisiji da to je bila jedna novogodišnja, kad smo imali dve drage gošće, 3 zapravo drage gošće ovde, ali svakako bi se o ovome moglo pričati više, tako da apsolutno pozdravljamo. Sad, kad smo kod mentalnih problema, ajmo na Superligu Srbije. A ima još jedna vest, mislim nije to vest, ali jedna priča kad smo kod toga, prestajanje s profesionalnom karijerom. Naš dragi slušalac, čije ime ja neću otkrivati ovaj put, je u inbox nama poslao priču o fudbaleru Radničkog iz Niša. Čovek se zove, da ja se ne bi opet promašio, pošto naveo mi ih je trojicu, za dvojicu smo čuli i znali, pričali smo o njima ovde. A ovo je momak koji se zove Islam Feruz, rođen je 95. godine u Somaliji. To je napadač sa školskim državljanstvom, nekada bio velika nada Celtica. Sa epitetom Wunderkind, čovjek je zakucao na vrata prvog tima Chelsea, ali nije uspio da se izbori za svoje mesto, i karijera mu nakon toga kreće silaznom putanjem do te mere da nekoliko posljednjih sezona nije imao angažman u Radničkom iz Niša. Očito su rešili da pokušaju da mu ožive karijeru, smatrajući da ne mogu mnogo da izgube, a mogli bi puno da dobiju ukoliko Feruz prikaže makar delić potencijala koje je nagoveštavao kao klinac. Sad, nakon ovih rečenica rekli biste, pa okej, ovo je neka standardna priča, jel? Ali ovako kaže, u aprilu 2020. godine javljeno je da je Feruz odustao od fudbala i da je osnovao kompaniju koja se bavi dizajniranjem kačketa. I time se čovjek bavio dve godine, malo jačeno došao u Superligu Srbije. Vrhunski. To je to. Znači, nekad treba pronaći sebe u nečemu. Može Bijela da snimi film, realno. Apsolutno. Znači, od Celtica preko Stamford Bridge do Kačketa i onda do Niša. Da budu kape kao mali stanoje što ima u Montevideo. Pa znaš, kao, ne znam, baš me zanima kakve kape Islam Feruz pravio, ali dobro. Ali to je zapravo, znaš, nije ništa neprirodno, jednostavno njima je to posao, ni mi ne želimo neki posao da radimo ceo život. Pa Jokić će to najbolje objasniti. Pa da. I pokazao na primjeru. Apsolutno. I imaš pravo da, ne znam, sa 17 možda misli da je to nešto što najviše želiš na svetu. Svi smo mi mislili da želimo nešto i onda dečko sa 25 recimo shvati da ne želi da igra fudbal, nego da
ima pravo na to. Znaš, to je samo je ako se priča sve sve se lakše prihvati, znaš, ali onda, znaš, samo treba igrači isto tako neke stvari da kažu, a ne ono da stoji na terenu i da ga neko vređa s tribina i po mrežama, to ne odgovara nikom. Pa naravno, poenta je negde, ono, da kažeš, ustati i ono, zauzeti se za sebe, ono, to je zaista poenta. Kako je Higuain rekao kad je završavao, znaš, ono da je bila priča kao da samo čeka da završi više karijeru, gde je bio tamo u Orlandu, kako se zove? Pa negde u MLS-u, samo čekam, kaže da postavimo ono kuvar. Da, zato što je već bio ono istomačina i sve i kože voli da kuva. Sad iskreno nisam čuo neki ono nastavak priče da je kao stvarno negde počeo ili ima restoran, lance, nemam pojma, ali zašto da ne, razumeš, jednostavno lik ima stomak, završava karijeru, ekstra karijeru i hoću budem kuvar, hoću da kuvam, da jedem i to je to, tako i treba. To je to. Danas je, ono da kažemo sad da se prebacimo na ove sportske teme malo ozbiljnije, da kažemo, mislim ozbiljnije u smislu ove naše domestike, ovo što se dešava ovde kod nas. Dobro, nema da mišljam da ozbiljnije, nego kaži samo ove naše. Ove naše, da, ovo što nas više možda pogađa malo. Danas je održan žreb za play-off runde takmičenja pod okriljem UEFA za tri UEFA-ina takmičenja. Ovako, ajmo od Lige šampiona, kažemo od najkvalitetnijeg pa ka nižima. TSC u slučaju da savlada portugalsku Bragu i prođe dalje, čeka boljeg iz duela Marseille i Panathinaikos, dok Čukarički za Ligu Evrope ima protivnika Olympiakos, odnosno boljeg iz duela Olympiakos Genk, a Liga konferencije Partizan, ukoliko savlada Sabaha, imaće ovu lažnu Steaua ili Nordsjælland, zavisnosti ko od njih tu bude bolji. Izvini, samo moram da korigujem, pošto sam se raspitao baš pred emisiju, da ne pogrešim, Nordsjælland. Usraću se. Nordsjælland, ne, verujem je. To nisi znao. Ne. Ajde, beži. Ako smo, vidi, što ti stvari tiče, ako smo kritikovali druge i razne Strajniće ovog sveta, ajde da bar mi budemo... dobro, Strajnić bi rekao nešto drugo, razumeš, to Strajnić bi promašio, pa okej, da, mislim... Nordsjælland neka bude, treba ljudi doći drugi put, bar da im ime znamo. Da, Partizan već jedan put igrao protiv njih. I to veoma uspešno. Tako je, Goran Zakarić je poslao kući, vrlo efikasno. Gde je i šta radi Goran Zakarić? Veliko pitanje. Bio se vratio u Bosnu, sad ne znam iskreno, ne znam gde je. Bio je u Borcu iz Banja Luke, a gde je sad, veliko pitanje. Što se tiče TSC Braga, mislim, aj tu kao sad nešto posebno komentarisati, TSC igra protiv Brage u utorak, jel? Sutra oni igraju. Sutra u 9 igraju. Prvu utakmicu se igra u Portugalu. Revanš se igra u Bačkoj Topoli. Ono što znamo da karata još uvek ima i da idite, kupite ih, može se kupiti online, isprintate kod kuće, znači sve vrlo, vrlo jednostavno i brzo. Jedino što treba da uradite, a to su mi objasnili ljudi, da morate da se registrujete na sajtu da biste mogli da kupite. Nije ništa komplikovano, treba samo uneti podatke, sve je vrlo jednostavno, gotovo za 2 minuta, ali to je jedini uslov da biste mogli da kupite karte i karte su vrlo, vrlo, vrlo povoljne, ako uzmemo u obzir da je ovo ipak kvalifikacije za Ligu šampiona. Sad, da budemo iskreni, drugari moji, ja ne verujem da će to savladati Bragu, da će to biti gusto biće, ali mislim da je to jako, jako teško da oni mogu da doguraju do tog duela sa Marseillem ili Panathinaikosom, ali ajde, neka me razuvere. Zašto kad igrači sami kažu da je neki dres težak? Pa dres TSC još uvek nije težak. Njima je ovo stvarno pesma. S jedne strane imaju kvalitet, s druge strane od njih niko ništa ne očekuje, niko ih ne pritiska, niti tu atmosferu imaju na stadionu. Oni mogu da uživaju zbog onoga što su radili u prethodnih nekoliko godina i da sebe nagrade. Tako da mene, kako treba s tim, iz te pozitivne energije koja kontinuirano tamo vlada, mene ništa ne bi iznenadilo. Ne očekujem prolaz protiv Brage, očekujem neke bodove u grupi onda Lige Evrope, ali zaista hoću da vidim od njih da tu ideju koju imaju pokušaju da sprovedu i na višem nivou od Superlige. Mislim da bi to bila najveća pobeda. Sad, što se tiče Čukaričkog, to, mislim, onako, mislim, ajde kažeš, uvijek može gore, uvijek može bolje, ali onako, dosta ozbiljno protivnik. Ja ne vidim kako Čukao može da reši. Sa onim što smo pričali prošli put, da. Svi ko je pokazao koliku ambiciju u prelaznom roku. Meni Čukarički nije pokazao ambiciju da se drastično izdigne
i pobeđuje ekipe poput Olimpijakosa ili Genka. Ne znam. Ne, apsolutno. Da. Ali ja mislim da je s tim da kažem, i njihov dres nije težak. Apsolutno, ali ono što sam rekao i danas kao komentar na žreb, možda je zaista, mislim, glupo će zvučati, ali zaista mislim da je za njih Liga konferencija u ovom momentu bolja opcija. Ipak će više doprineti nekom nacionalnom koeficijentu, sakupit će više bodova. Mislim da je ipak ono što smo spomenuli milion puta, sad se ne ponavljamo, da tam zaista na nuli nije niko živi ostao, a već protiv ovakvih nekih ekipa u Ligi Evrope, boga mi to bilo gusto i moguće da bi to sve bilo nešto na nož, a pitanje je da bi se uzeli neki bodovi. Tako da ipak mislim da je Liga konferencije mnogo bolja. Naravno nek nas razuvere i naravno da navijamo, da neko nas ne shvati pogrešno, ali TSC mnogo veću ambiciju pokazali koliko čem nisu završili svoj prelazni rok. Jako Čuke nisam video. I TSC zna da je realnija šansa da igra u Ligu Evrope, čak i da prođu u Bragu treba posle da igraš još jedan težak domeč. I oni sami znaju, ali oni se od januara spremaju za Evropu. Tako je. Jer oni nisu ni mislili da će biti ispod trećeg mesta koje je garantovalo Evropu do decembra, pa su još osvojili i drugo. Tu skidam kapu. Ako Čukaričkog nisam video da su odmakli previše od prošlog avgusta. Da, tu je stalno tavore na tu kvalitet. A pazi, bilo je ozbiljnih transfera od po 3 miliona eura, znači da je imalo šta i da se uloži. Pa dobro, jeste, otkupljeni su ugovori Badamosija, tu je otišla lova, ali nekako je sve to tanko, trebalo još. To je ono što smo pričali, nekad malo više igrača na nekim pozicijama, na nekim drugim fale, čega nema, kod njih nema toga toliko kao kod Vojvodine, ali kako ima i nije dovedeno dovoljno igrača za nivo Lige Evrope koji prave razliku. Konferens im jeste mera, apsolutno. Pa sad i stvarno mislim da tu ne bi bili na nulu. Sad što se tiče Partizana, ajde prvo Partizan ima sabak sa Šeitanom, pa će onda da vidimo šta će ovde biti u ovom drugom delu. Ja se samo uvijek pitam, gde vade više te klubove? Svaki put čujem neki novi glupav tim iz Armenije. Toliko, danas ovi kad su danas sam ja pratio da, bukvalno, sam pratio žreb, i sad vidiš, oni tima, onaj Arkra Rui i oni sa Islanda i Trnave, kako se zove, nešto Zvezda igrala s njima, jadni. Spartak Trnava, dobro da to već. A to je ozbiljan klub. Da, i klub ima neku tradiciju. Da, ali ovi naš Arkra Rui i ove neke gluposti, vidiš da motane papirići, on treba da pročita i naš jezik mu se lomi. Znaš je tu problem? Pazi, uzmi države Evrope. Da. Ajde prva, znači šampion svake države, a tu već imaš u konferenciji u Ligi Evrope, imaš i drugu, treću, četvrtu, tipa aj sad da ne lupim, zamisli sad treći, ko je treći u Litvani? Mislim, možeš misliti kako se zove, možeš misliti kako igra. Ali Litvanija ima Žalgiris, pa na trećem mjestu ima Kauno Žalgiris. Oni ne komplikuju mnogo. Pa ne vežiš, joj, vrati. S njime Voša igrala, jel? Jeste, jedno. Kad je Kabić dao onaj lob. Da, preko je godinu. Tako da, mislim, što se tiče Partizana i tu te evropske odiseje, ona tek treba da počne. U četvrtak se igra u Azerbejdžanu, zatim će se igrati revanš u Beogradu, pa nek se prvo prođe Sabah, pa ćemo onda, da ne bude naziv moje nove kolumne dok čekam Sabah sa Šeitanom, bolje da ne prizivamo ništa. Samo nek bude Odiseja, a ne Titanik. Pa to, bojim naš. Pošto mi se Dejan Zukić sam iscrtao prvim minutima meča sa Apoelom, boga mi, bojim se da ne bude i ovo. Ovaj dres Partizana već jeste težak, ali stvarno mislim da Partizan ima obavezu da uđe u grupe, pa onda čeka žrebi. I mislim, i kako se, ali o tome ćemo kasnije, kako se ušlo u ovu sezonu i zaista učinilo sve da se neke promene naprave, mislim da i da hoće. Pa znaš šta, mislim, da kažeš, ajde, Partizan kreće prvi od ovih klubova što se tiče, mislim, ne kreće prvi u smislu, ali kreće od najnižeg nekog, najniže lestvice, da uđe u grupnu fazu, manje više će oni, Čuka i Partizan će vratno biti u istom takmičenju, i onda naš kao, opet meni deluje da, iako je Partizan će krenuti iz runde ranije i sve to, da će ipak Partizan skupiti više bodova i nekako i očekuješ, a izdeluje ti tako da će oni ipak biti ozbiljniji konkurenti da prođu grupu. Kako ne? To je Partizanova obaveza. Pa naravno. Se ne laži, ipak tu sam teo samo malo, ako možda se vratimo na TSC. Razmišljam sad nešto, pazi da je TSC, mislim, naravno svaka čast i treba da ide u Ligu Evrope zasluženo. Apsolutno. Ali, pardon, fora u tome što zamisli da su oni
u Ligi konferencija. Ja sam onako radim, iako rekao si to, znači nema težine dresa, nema ovo ono, nema neke istorije to, ali ja sam siguran da bi oni, ako bi dobili neku onako i malo možda srednje jaču grupu bez nekih jako slabih ekipa, da bi oni prošli. Liga Evrope je druga priča. Liga Evrope je, znači, ne znam sad da li da pravim neku paralelu, ali jednostavno neke grupe Lige Evrope nisu toliko slabije od nekih grupe Lige šampiona. Apsolutno. Partizan je prošle godine klasičnu grupu Lige Evrope. Jako je zjasno to i to me nervira što ajde, objektivno gledano neće verovatno TSC proći dalje. Nek ode u Ligu šampiona, ali neće. Najverovatnije. I bit će u Ligi Evrope. I šta sad upadne mu, ne znam, upadne mu dve jako dobre ekipe. Upadne mu jedan Premier ligaš. Razumeš? Da. I upadne mu, ne znam, iz zla lige neko jako dobar ko tipa Atletico Madrid, ako nije, lupam sad, uopšte ne znam, Valencia, nemam pojma. Betis. I razumeš, budu problemi. A da su Ligi konferencije, ja sam siguran oni mogu da prođu grupu. Pa da, realno je da je to naš nivo. Realno je da je Liga konferencija nivo gde mi možemo da se borimo i da napravimo neki rezultat. I da naša prva 3-4 kluba mogu da prođu tu grupu. Apsolutno. I tako da skupljamo bodove, razumeš? Pa nek Dinamo igra Ligu šampiona i nek gubi tamo, a mi ćemo igrati konferenci i pobeđivati. Zvezda i Partizan, kada bi radili kontinuirano dobro, bi mogli da osvajaju Ligu konferencija. Znači, ja se sad ne šalim, ali imaš kontinuitet. Znači, evo, ja stvarno mislim da su ovo... Polufinala, tako završnica. Pa sad Zvezda sa ovom ekipom realno bi bila u završnici Lige konferencija u polufinalu. Bi. Da je se svaki put uložio ovakva energija i scouting i profili igrača kakvi stižu u ovom prelaznom roku oba tima, ja verujem da će konferens, borba za trofej komotno. Ali to su neke sad već starije. A bić? Pa znaš šta, ajde da vidimo sad, da vidimo hibride kad se postave, da vidimo sad kad se sve to sredi, jako moramo, i ovo kolo je opet pokazalo, sad lagano da navodimo priču na tu vodenicu, i ovo kolo je opet pokazalo da vapimo za terenima i da to nam je jako potrebno, infrastruktura je zaista jako bitna i to se pokazalo, pa verujte, već na utakmici protiv Apoela i Vojvodina je Apoel u četvrtak, iako nije bilo padavina i nije bilo vode na terenu, ali da taj stadion vapi za rekonstrukcijom, to je toliko bilo je evidentno da na plus 40 stepeni vi niste imali mogućnost da kupite vode ili bilo kakvu tečnost na stadionu. Pa ne sme se unese normalno. Ne sme da se unese, što je opet u redu, ali da klub nije organizovao apsolutno ništa, nego da znate kako se prodavala tečnost na stadionu Karađorđe u četvrtak? Ste videli kako je bilo organizovano? Znaš da sam bio skroz dole onda sa našim dragim drugarima. Ali si video kako je bilo? Znači, ljudi su morali da izađu sa tribine prema kapiji, ali da izađu kao kad bi izašli napolje i sad na toj ogradi gde su te rešetke su ljudi s polja stadiona dovlačili piće i prodavali, usipali u čaše i prodavali ljudima koji su unutra, bukvalno kroz te rešetke proturali i našto pazi s obzirom da je bilo je 7-8 hiljada ljudi i to je bilo puno i sve to stoji, bilo je ekstremno vruće, mislim usijao se taj dan kompletno. To oni ljudi jadni koji su to prodavali, oni nisu mogli da navuku dovoljno koliko je ljudima bilo koliko je bilo potražnje, jednostavno su prodali, su rekli mi sad moramo ići da dobavimo pa se vraćamo. Ali to su ljudi koji nije organizovao klub, to su ljudi koji su kupili piće i došli tu da prodaju. Samostalni trgovci. Tako da je to zaista jako je to porazno, jako je to znaš kao, s druge strane, gde ćeš da ih smestiš? Nemaš ti ni prostor za to. Tako da, jako je to, da ne pričamo o toaletima i tako dalje, i o tim ulazima, da se tu uvijek cepkaju karte i to je sve nešto što je onako sad već i uslov od strane UEFA da morate tako nešto imati ako želite. Što bi neki novinari, ne samo sportski, nego rekli duhovi prošlosti. Duhovi prošlosti. Pa bio je kada je završio epizodu u Zvezdi, bio intervju Miloša Milojevića, veliki, onako da je otvoreno pričao o svemu, ali je nekoliko puta naglasio da nam trebaju novi stadioni bez atletskih staza, moderniji, pristupačniji ljudima. I 100% je u pravu, zato što zna čovek
nije čak ta atletska staza toliki ni problem. Ako imate sportsko društvo, okej, nek bude atletska staza, ali ono što je nama potrebno je ta infrastruktura, prilazna infrastruktura, parkinzi, to da je WC uredan, kulturan, čist, mislim, to tako. A pazi, to su stvari, mi u 2023. godine pričamo o čistom WC-u ili da postoji WC, mislim, to je ono malo je problem naš, higijenski minimum. A tek onda da ne pričamo o točenju pića i ovo je ono, vidjet ćete kad budete išli u Topolu, kako uredno ispod svake tribine imate šank gde možete da poručite piće, gde to sve funkcioniše, znaš. Zašto tamo može, ovde ne može? Pa ajde napravimo da može i ovde, mislim, pogotovo mislim da to nije ništa ekstra, pritom klub može i još da profitira dodatno od toga. Tako da, to je što se tog nekog utiska tiče, poseta je bila vrhunska i to zaista treba skinuti kapu, preko 7000 ljudi je bilo. Ja, stvarno pakleno bilo. Ali je jako je bilo vruće, još pogotovo ispod zapada gde se usija onaj limeni krov, baš je bilo gadno, ali dobro. Radili smo neke ankete i par ljudi sam pitao, kupuju karte, kao šta prognozirate, a ja gledam ovako, znaš, čkiljim, a ovaj gleda u mene isto onako, znaš, snima, ja kada sam ispod, dobro, jesi, brate, ispod si, hvala, mislim, svi su prognozirali, okej, pobeđuje Voš, ali čekaju lijeti znoje, razumeš, ti pričaš, a misliš, znaš da ćeš biti negde na ekranu, pa ti malo prpa, razumeš, ali šta ćeš, znači, vrijeme je stvarno bilo jezivo, a i mislim, dobro, usledila je i Oluja i ono sve što je bilo posle, ali dobro. Mislim, kako sam lepo rekao u svom tekstu, vrelina sa tribina se nije prenela na teren, nažalost na terenu je bilo poprilično lako. Jeste Batak malo tu nešto kao promešao, stavio je Zukić odmah starta, bio je tu Malbašić i tako dalje, međutim opet je to bilo slabo, mlako, bezidejno, bez odgovornosti, opet se čekalo šta će Čumić da uradi. Mislim, to smo komentarisali, za 90 minuta igre imali ste 3-4 puta situaciju samo da su ljudi iz Zvezdnog reda prišli da uzmu loptu od štopera, uglavnom se to završalo tako što Jeličić se izvuče na bok i onda nabije loptu, pa šta napredovi urade. Ali taj pogled i Carevića i Crnomarkovića i Lazarevića i Ora kad se primi lopta, znači svih pozadio sam Jeličića, znači odmah prvo levo pogled gde je Čumić, pa da kažemo rešenje. To je levo Čumić, desno Kukuruzić. Zato se, a to je ono što mi kažemo, dolazite uživo na utakmice da vidite stvari, znači jednostavno komfort TV, sve super, ali još kad vidiš ove stvari, onda uđeš u malo više u suštinu igre, ne moraš da budeš ekspert, samo vidiš neverbalnu komunikaciju, sve ti bude jasno. Apsolutno, bilo je, čak i u nekim momentima, naš, kad je Čumić prilazio da izvuče loptu sa te zadnje linije, apsolutno ga kao svi su bili, dali smo njemu, sad će on nešto da uradi, a mi ostanemo ne isprati niko. To je strašno bilo, znači ne može čovek da, ne u ovom bilo kom fudbalu, a ne posebno u ovom modernom, da predljiva 3 igrača uspešno i da nakon toga nema rešenje za pas, višak po strani. To je... Pazi, okej, da njemu pustiš loptu pa on šta uradi, ali trči, brate, pomozi posle. Niko nije apsolutno nastavio kretnju nakon da, jasno, dodaš loptu, kreneš dalje, nema priče. Ali vidiš... I u Argentini daju Mesiju loptu, ali trče. Da, ono što je najgore, Vojvodina s takvom igrom, jasno je da ne može u Evropu, ali Vojvodina je tu apsolutno istu igru pokušala protiv Partizana u nedelju. I sad šta, i uspevalo je, Čumić uspeo nešto da napravi, pa neki centaršut, pa nešto, posle se izgleda i povredio, ali mislim, ajde. Imao je neki učinak, ovde je bio potpuno zatvoren. Što samo znači, i ono što je mene zabrinulo, da i naše, pazi, Vojvodina će s takvom igrom opet ostvariti neki rezultat i biće u vrhu. Da, biće to 5-6. Da, i to ti samo govori opet koliko smo zapravo slabi. Znaš šta je tu još gore? Apoel. Smešan. Ono je smejurija. Ono je najgori Apoel koji smo mi gledali od kad mi znamo za Apoel. Ljudi, ja ne mogu više, ja sam stvarno nadao, ne mogu da trpim da naš fudbal toliko, ja ne znam ko je fora s tim Kipranima. Znači, prvo je Zvezda ispadala od Apoela, pa je Partizan ispadao od Apoela, pa je onda šta je bilo, pa je Zvezda ispala od Omonije. Omonije, još jedan u spisku. Pa je Partizan ispao od Larnake i sad je Vojvodina ispala od ovog Apoela, gde vidiš da ljudi igraju u Apoelu zato što pa ima si Ajl. Oni su najnemoćniji, nikad nisam poraženiji izašao sa stadiona nego ta 2012. Ono tužno dete.
Ja, znači, Apoel vidiš da su to, ja, ko me zna koliko volim Raću Petrovića, ali i on i još neki igrači tu su u fazonu, imamo Kipar, plaže, ugovori da dotaljamo karijeru. Absolut. On baš izgleda kada mu se ne igra više, kada mu se ne hoda po travi, brate. Baš je ono, prvo ga nisam prepoznao, rekao, moguće da onda vidiš njega, ono kao razmišlja 2 sekunde, ono gleda gore. Dobar, naš drug Strahinja, kad je Raća ušao na teren, je rekao kao, se sećate onog momenta kad je Blackburn potpisao Raću Petrovića i Simona Vukčevića. Tu je bilo jasno da će ispasti iz lige. To ti je to, znaš, ono kao, ne znam, mislim, zaista nikad očajni Apoel. Okej, kriza je, ne primaju plate, loša je finansijska situacija. Mi se svi sećamo Apoela koji je bio i u odličnoj finansijskoj situaciji. Finansijski bolji, fudbalski bolji. Sad imaš tamo nekoliko drugih klubova koji imaju finansijsku dominaciju. Apoel trenutno nema tu stabilnost, samim tim izostaju trofeji i jako se loše skautira, jako se tu kupuju igrači koji su eto, samo kao dovedemo stranca koji će možda nešto napraviti, a uglavnom je to jezivo. Mislim da, koliko su rekli da je ukupno u protokolu bilo tipa 3 Kipranina samo, mislim da tako nešto da, ali okej. Izvijeni, kaže se Kiprana, izvinjavam se. Šalim se, nemam pojma kako se kaže, ali samo sam znao da ćeš reći jednu varijantu, pa ja kažem drugu. Da su ganci odzaganjani. Ali stvarno ne volim kad naši klubovi ispade od takvih ekipa. Znaš, kad ti dođe Skolskan tim, mašina i ono kažeš, ovi ljudi igraju i šta se radi. Ali što neko i ovakav tim je bio za klasu bolje od Vojvodine. Pa nije čak toliko ni za klasu koliko i... Jeste klasu. Pa ne, koliko nije pravi individualne greške koje je Vojvodina pravila. Ali su, znaš, kao imali neku ideju, imali su nešto, koliko god to bilo ružno za gledati, ali ima bila ideja. Znate ona situacija kad, mislim, to se dešava u, što ti kažeš, u modernom, ali dešavalo se i pre, da neki klub, znači, ima neku ušuškanu prednost, ajde rećemo 1 ili 2 gola više u ukupnom zbiru, kao da nekako smorio se i sad čeka da ovi daju gol i onda ćemo mi brzo da ga damo. Znam kad sam gledam neku utakmicu, u tom smislu kad je neko baš za klasu bolji, bukvalno kao da čeka da se desi, ovi daju gol i onda oni samo uzmu i za 2 minuta daju opet i opet je sve isto. Pa to ono što kaže, igraju koliko im je dovoljno, znaš, da. Bukvalno na tom je malo ličilo u nekim trenucima. Pa Vojvodina odigrala još 3 dana, ona ne bi preokrenuo rezultat. Mislim, jasno je da su bezmoćni bili potpuno. Da su još 3 Čumića imali. Što kažeš, Čumić bio odsečen, nije bio toliko protiv Partizana. Zašto? Pa zato što je, recimo, protiv Partizana je mladi Bukinac bio na svojoj prirodnoj poziciji, pa je odvlačio neke igrače. A pazi, šta ti radiš? Zbog straha od defanzive ti izgubiš Jeličića kojeg staviš van svoje pozicije, zato što vrhunska glupost. I onda još Lazarevića dislociraš na drugu stranu. I onda izgubiš i Lazarevića i Jeličića s jedne strane, da bi igrali Traore i Crnomarković. Crnomarković jer si ga sad doveo i obećao mu nešto, i Traore zato što je i Baraj, zato što su među plaćenijim igračima, pa kao moraju da igraju u Evropi. I onda tako izgubiš sve. Ali što najviše brine? I u četvrtak i juče. Što mene brine što Batak daje izjave o nekoj pozitivi, inicijativi koje je bile samo na mahove. Ja nisam video dominaciju Vojvodine u ove 2 utakmice. Ne znam da li ste vi videli. Ne. Bilo u nekim 10 minuta igre da kao jedna bila možda konkretnija, ali ono što je mene izazvalo da znaš, kao svi su, zašto sam ja napisao tekst o Vojvodini, Dejan Zukić i Spori ritam band. Napisao sam samo zato što me isprovocirala izjava Radoslava Bataka nakon utakmice. Tu bure floskula koje on proso pred ljude. I ti onda nakon svega toga izjaviš imamo optimizam pred utakmicu s Partizanom, ali druže, kakav optimizam? Mislim, okej, možete biti optimističan da će pasti nešto s neba, ali daj, budi realan malo. Pri čemu ja njega ne smatram na najvećim krivci nego one koji mu nisu omogućili tim i pokazali ambiciju. Apsolutno su svi odgovorni za svoj deo posla. Znači, igrači su odgovorni zato što se nisu trudili, Batak je odgovoran taktički. Mislim da se nisu trudili. Nisu se trudili, imao si Milosavljević koji se nije vidio. Ali to je stvar, ja mislim da se nisu trudili. To je ono, nije da su, kako ti objasnim, oni su se trudili, ali to je ono, trčiš tamo u sprintu gde i kad ne treba jer si loše pozicioniran.
Te ono što bi je Guardiola rekao za Rodrija, mnogo mi trčiš, postavi mi se kako treba. Tako i ovo. Trošenje snage u fazama utakmice ali oni nisu, ne da kažu da su oni trošili snagu, oni su bili statični, previše, svi su bili statični. Znači, ja nisam video mnogo veća želja i mnogo veća borbenosti bilo protiv Partizana nego protiv Apoela. Pa bilo manje vruće. Da, što kaže, natopljen teren je bio prednost. Dobro, zato što i Partizan je igrao otvorenije nego Apoel, znaš. Opet, ali bez obzira, znaš, kao protivnički igrač imaš loptu, zaleti se bre u njega. Kontru, Apoel im nije ostavio kontru, a ne pričamo o kontri, pričamo o tome da imaš, da protivnički igrač ima loptu, da se niko nije zaleteo njega napravi faul. Da, ni jedan put nisi imao moment Christian Bale da neko ide onako da kliza i da luduje. To su stvari koje su a Vojvodina bila anemična, zato treba kriti igrača, ne sve, ali pojedine. Ne, naravno, ali ne mislim, imamo mi malo tu floskulu kad se ne napravi rezultat, da se nije trudilo. Nije da se nije trudilo, možda se trudi 100 godina ako... Svako je deo, ja sam rekao, svako je kriv za svoj deo. Znači, ovi su krivi što su anemični, Batak je kriv što je Batak je kriv za prvi meč što je loše postavio, što je kasno krenulo sve, kriv je i sad apsolutno nije najveći kriv, ali kriv. A kriv je Izbiljić. Svi su krivi. Apsolutno su svi krivi. Pazi, da je doveo igrača, trećinu igrača koliko je izjava dao, Vojvodina bi lagano ušla u play-off. Mislim, i opet ta priča, dovođenje Rosića u 2 meča, dovođenje Bolingija, dovođenje došao je Gruzijac, Bek danas. Znači, sve je to kasno, dragi moji. Ako je cilj bila neka Evropa. Očigledno vidimo da nije. Ama to sad oni pričaju da nije, oni su to želeli. Samo što je ona fora, naš, kad nešto, Zvezda kad ispali iz Euroligi, onda kažemo, ma nema, mi Abaligu jurimo, bre, Euroligu, da se Ne, ja samo mislim da taj Lazar Rosić je razmatrao ponude i nije imao ništa bolje i onda je u momentu, sad je već početak avgusta, vamo tamo, idem ja u Vojvodinu, naš, verovatno neće biti ništa, da na kraju ne izvuča ono Rudar Prijedor i slično. Mislim, nadao sam sad, ali ne posljedno. Da se ne vređamo. Da. Ne, ali naš, jednostavno je to je kasno, Bolingije, znamo zašto kasno došao, zato što je kasno stigla ponuda. Isto i ovaj sad, naš, sve su to zakasnile stvari. Oni će njima značiti u ligi, ali negde gde je trebalo nešto da se napravi, gde je moglo da se napravi, velika šteta. Ali vidim, to je ono što sam ja rekao, s tim da je sledeće godine malo drugačija situacija nego ove, isto imamo 5 klubova i isto je sve s tim da drugi ne kreće od trećeg kola kvalifikacija za Ligu šampiona nego od drugog kola. Da. I sad imaćemo situaciju kao Ukrajinci ove godine, da drugi nema garantovanu jesen u Evropi, a treći ima. Ali Štefan, ono što sam rekao, ja stvarno mislim u nekom momentu da nekako malo zavide Čuki i TSC-u, da imaju želju stvarno za tim trećim mestom, da u nadi kada ovi budu tokom jeseni igrali Evropu da će da gube bodove, a da će sa Rosićem, Bolingiem i možda još nekim pokušati da pobeđuju male utakmice. Ja ne verujem da će oni biti bolje plasirani od 4. mesta. Ja sam im 4. prognozirao. Čak i to je ono... Ali hoću da kažem, Vojvodina nisu više veliki klub da bi se tako ulazilo u sezonu. Stvarno, jako je meni loše kada veliki klub, a ti ne možeš da budeš mali klub, samo da imaš Vujadina Boškova istorijski, ti nisi mali klub. Ne možeš da ulaziš u sezonu tako, jer ja stvarno, malo ranije da su se možda samo Rosić i Bolingi došli ranije. Apsolutno bi drugačija slika bila. Apsolutno. Ti bi imao mnogo veću šansu, ne za play-off, jer Dila Gori isto može da se prođe. Apsolutno. I posle opet, pazi, kako se zalome parovi da igraš, ne znam, sa pobednikom meča Larnaka, Makabi, Tel Aviv, ne znam s kim, opet imaš šansu. Mislim da je stvarno Vojvodina propustila veliku šansu, jer je, umela je ne tako davno da igra sjajnu Evropu, da kao outsider da osvetla obraz srpskom fudbalu. Posledno 2013. kad znamo kako su Zvezda i Partizan igrali loše, da si imao Vojvodinu neke strane da doprinese koeficijentu i došao sam sa velikom željom na stadion da ću vidjeti prolaz, ali sam izašao razočaran. Evo sad jedno pitanje ovako, da li se sećate kada je Vojvodina poslednji put dala više od 1 gola u kvalifikacijama za neko evropsko takmičenje? Ajde, Vule, mora bi bar podacima kao novinar da barataš. Ja znam podatka njegove. Da, pitanje je bio Ružen Berok, to je zadnji put da je Voša dala više od 1 gola na meču, u kvalifikacijnom meču 2017. Tako je, 2017. godine. Video si.
što kaže, i u prvom meču, to je bilo u prvom meču, u Novom Sadu se to igralo, Malbašić, eto, bio tamo prisutan. Jeste Vojvodina ispala jer je u drugom meču izgubila sa 2-0, a tada je isto bio trener Radoslav Batak. Sve utakmice u kvalifikacijama u svojoj trenerskoj karijeri igrao je sa Vojvodinom, do duše nije bilo mnogo, imao je samo 3 utakmice. Na klupi 2017. bio je i Lazarević. Eto, to je isto nešto što je ovako vredno pomena. Dobro, to je to što se tiče Vojvodine i Apel, tu završio priču i prešao na utakmicu koja se igrala na 40 plus stepeni tog istog dana, samo sat i nešto ranije, u Nišu, po očajnom terenu. Pričat ćemo o toj odluci da Radnik igra u Nišu, ali to ćemo kad dođemo do Radnika. TSC je došao na 40 plus stepeni, ljudi, jako malo ljudi bilo na tribinama, prvo zato što je bio radni dan i bilo je 5 do 6 je bio termin, i onda je sve to, onda smo, kao, slali su nam ljudi poruke i kao, ne može da se diše u Nišu, jezivo je, loše, znači ne može da dišeš na tribinama, a kamoli možeš misliti kako je bilo igračima na terenu. I onda je bilo kao, pogledali smo termine za vikend, smo videli da je bilo termina 5:30 i tako nekih stvari, gde je možda zamisliti onda koliko je sreća. Ajde, subota je već bila malo niža što se tiče temperatura, ali ovo je bio najpakleniji meč definitivno što se toga tiče, i tu je negde bila potencijalna mina da će TSC možda da ispusti bodove, međutim zaista je TSC bio ubedljiv u Nišu. Jesu sva 3 gola pala u zadnjih 25 minuta, ali zaista je TSC pokazao ozbiljnost da pred istorijski meč protiv Brage, da bez obzira što je to sve nešto bilo na brzinu, znači posle 3 dana već se igralo, da je termin takav kakav je, teren je takav kakav je, vreme, sve apsolutno zaslužena pobeda. Ono što je lepo i što raduje navijače TSC, to je gol Ćirkovića i gol Rakonjca. To je nešto što je jako bitno, da eto momci koji su sad došli da odmah pokazuju neki učinak, i Kuveljić je stavio tačku na kraj rečenice u 90. minutu za 3:0. Što se tiče Radničkog iz Niša, tu zaista dosta toga ne funkcioniše i onako baš je bilo amaterskih nekih momenata za Niš. Pritom imaju jako težak raspored, to je isto nešto što treba njihov težak. Za njih prvenstvo, što bi rekao Pixi, za njih prvenstvo počinje nakon utakmice s Partizanom, onda tek mogu nešto početi. To smo im pričali, mislim, prošli put, oni, boga mi, jedni od kandidata ovih godina za ispadanje u prvu ligu Srbije. Ovo najzreliji su da čučnu ove godine i mislim da to, ja im to iskreno i želim zbog njih. I pogotovo ako smo videli u ova 2 kola partije Železničara i MTA, koji su se pokazali ekstra i apsolutno. Koji nisu da neki ekipa, a ušli smo ispraćemo odmah. Ne, apsolutno. Znači, obe ekipe su odmah pokazale da ne razmišljaju o tome. Iako je Železničar ostao bez bodova, pričat ćemo o tome, ali apsolutno je mnogo bio kvalitetniji nego Radnički iz Niša za sada. Tako da, ajde, u TSC-u smo manje više pričali što se tiče ove Brage i svega. Radnički smo rekli 100 milion puta da se ne ponavljamo. Iznenađenje kola, ovaj Niš je mogao da bude iznenađenje kola, ali iznenađenje kola je ipak veliki Petar Gigić koji je nosio Javor do pobede protiv Novog Pazara. Inače, pre ove utakmice Javor je 4 puta dolazio do prednosti protiv Novog Pazara na svom terenu i ni jedan put tu prednost nije izgubio. Znači svaki put kad je poveo, nikad nije izgubio bodove protiv Novog Pazara na svom terenu. Ovo im je ukupno peta pobeda. Što se tiče ove utakmice, Petar Gigić prvo gol, zatim 2 asistencije, čovek nastavlja tamo gde je stao prošle sezone. Ovo se od njega očekivalo, malo je pred kraj bio onako utihnuo, ali da je poslednja sezona ili polusezona u Javoru. Sigurno. Da li će to biti osim ako ne želi da skine klub Super lige ili inostranstvo, osim ako ne želi da skine Milovana Milovića kao legendu kluba, onda ja ne vidim kako to. Ali recimo to je interesantno da kad je bio onaj transfer u Partizan i tada se videlo da on prvo da zna da asistira, da igra pressing, ali to nije bilo dovoljno naravno za nivo Partizana, posebno kad ti se Sadik pojavi koji te pretrči i preskoči u sekundi.
ali, znaš, ne počinje svaka karijera sa 18 godina. Evo sad koliko Gigić ima, 26. Evo sad je u najboljim godinama. Ja stvarno očekujem da gde god igrao njegova karijera jednom narednih 5-6 godina bude onako konstantno dobra. Pa realno sad je, mislim, zaista ako nastavi kao što je prošle sezone, a deluje da hoće, da će na polusezoni, ako ne, makar otići u neki klub malo bolje rangiran u Superligi Srbije, ako ne u inostranstvo, jer definitivno po igrama to zasluže. Da kažemo da je Marko Obradović postigao pogodak za 2-0, Campbell je podigao na 3-0, a Dešinja je u 56. minutu smanjio na 3-1. Nemoćan je bio Aničić poprilično, jesu Pazarci promašivali svoje šanse u prvom delu meča, ali zaista zaslužena pobeda Javora i mislim da to ne može niko da im ospori i ovo su jako bitni bodovi, jer Javor je uvek tu prvenstveno da opstane, pa onda ako nešto bolje urade, onda su... Ovo će slušalci te kasnije da skontaju, ali šta bi tek bilo da piše Gigić na dresu? Možemo. Apsolutno. Ne, može, zato što je ovo je ta priča odmah vezana, pa jeste vezana za Javor najviše, mene to kod Javora najviše ubija zbog boje dresa. Šta se dešava? Danas se pojavio zanimljiv tekst koji su nama odmah prosledili i ovako, ja sam pročitao i bilo je molbe, molim vas prokomentarišite, sa više strane zaista stiglo i naš drugar koji vodi fantastičnu stranicu na Instagramu Stadion i Arene, koju zaista treba da zapratite, jer zaista prvo što ima pregršt odličnih fotografija i tekstova i utisaka, bavi se i nekim temama više infrastrukturne prirode, kako kod nas, tako i u regionu i u Evropi generalno. Tekst se zove "Odštampajte ta slova, nije 88. godina. Pola Superlige bez prezimena na dresovima." Mislim, zaista deluje kao banalnost. Malo pričali o toaletima na stadionu. Za 11. ligu Evrope po rangu UEFA-inom, zaista je sramota da pola timova nema prezimena na dresovima i mene to nekako najviše nervira kod Javora, kod Voždovca, kod svih ekipa. To je, izvini, ono nepoverenje da će se igrač uopšte duže zadržati, pa onda u polusezoni isti broj drugom čoveku. A ima to više faktora. Ima i to da se igrač neće dugo zadržati, ima to da se jedna garnitura dresova koristi 3 sezone, ima to da se dobije nedovoljno dresova, pa se s tom garniturom krpi kako se može i ne. I mislim, sve u svemu problem je što vlasnici, odnosno ne vlasnici, ali čelnici klubova, njima je draže da im neki sponsor bude neki Adidas ili neki Nike, iako realno ti ne zanima šta je Adidas i taj Nike, umesto da uzmete, opet sad spominjamo taj Macron ili tu neku Pumu. Što neka domaća, mislim... Pa nemaš. Ne, ali što, ne kažem za klube, nego što ne napraviti neku domaću? Imaš, ne, zato ti kažem. Mitex koji je Lučani. Ne, pa mi u selu imamo jednu koju pravi nešto. Više će se potruditi. Pa apsolutno, ja slažem. To smo primjenom nivoa kluba gde Partizan spustiš se sa Nike na Pumu u tom smislu i ljudi se potrude napraviti 3 dobre garniture posle izvoda. Ali ja čak govorim da se spustite još niže na taj nivo neko, jer realno, aj sad priča, dobro, Partizan, Zvezda, okej, ali da na ovi klubovi, znači pogotovo mene, najviše me to prošli put, to sam prokomentarisao, ali najviše mi iznervirao Radnički iz Kragujevca, koji je imao prezimena na dresovima i onda je uletela Mint grupa kao sponsor i onda su gore nalepili, na gornji deo leđa su nalepili Mint grupu, a prezimena su spustili dole, a rezervna garnitura nema prezimena na dresovima. Mislim, što je neverovatan cirkus. Imao si pre par godina situaciju u Pazaru da si ima piše Numanović nazad, i onda se skonta, i onda je to lepo, neko je, mislim da je čak Saša Rakić-Bajinović bio, je rekao, nemojte misliti da ima 10 Numanovića, nego je poenta da je to sponsor, prezimena su dole. Pozdrav za Sašu. Možda grešim duša, ali ja mislim da ili Radoča je možda bio, ili on, nisam siguran. Pa nekad su radili zajedno iz Pazara. Znači ovako, Lučani nemaju, Javor, Novi Pazar, Kragujevac, a pazi sad, Novi Pazar ima fantastičan dres ove godine koji je plavo-beli, gde je broj lepo pozicioniran na plavom delu leđa. Plavo-beli deo koji je u štraftama je Admiral Bet sponsor, u redu, na donjem delu leđa.
čista plava površina, da belim slovima ištampaš prezimena, fantastično. Stoji prazno. Neverovatno. Ali evo, pazi, ali to je ono kad ne ceniš sebi. Ja recimo baš verujem da Pazar koji ima taj izraženi lokal patriotizam, ja mislim da bi bilo klinaca koji bi želeli recimo kupe Sumin dres sada. Apsolutno. Znači igrača Poteza. Pazi, gledaj Sumu malo šire, ne samo baš onih zagriženih navijača Pazara, što da ne neki, mislim, ne kažem Partizanac kupi da nosi adres Novog Pazara, ali razumeš što ću da kažem, to je malo i šire, pogotovo kada je takav igrač u pitanju. Što ne imati dres? Jer to je tako, ti kad i ove klinci, sad kad nema ni Partizan neku prodaju dresu, ali ti ga ovi klinci koji kupuju Natho, eventualno Ricardo, dok je bio tu, to je to, nema treći. Pa dobro, zato što su to zvezde, razumeš, mislim, najveći u tom momentu, ali pazi, dođe ti turista neki, vamo tamo dođe u šop, naravno da bi volio, znaš, kao igra taj, znaš, dođe, mislim, aj sad banalna primjer, ali eto, dođe neki, Slovačke, neki lik će doći, naš, u Novi Pazar, doći će, prolazit će ka Grčkoj ili već nemam pojma, sad lupim, ka Crnoj Gori, i ni bitno, staće u Novi Pazar, razumeš, će reći, pa znaš, kao Slovan Bratislava, Suma, igru tamo, što ne bi, naš kupio dres, mislim, sad navodim banalan primjer, ali može se tako razmišljati i na tu stranu. Ili, evo sad imate, na primjer, imate sad koliko? 300.000 Rusa u Srbiji i Ukrajinaca i sve. Igra vam Evgenij Palov u Železničaru iz Pančeva. Pa ja garantujem da bi makar pa njih 200 kupilo dres. Pa iz fazona? Iz fazona, ne iz ničeg drugog, samo iz fazona. Tu naš. Pa ko što smo pričali za Spartak Subotić, da kupimo mi, brate, ne nego da za sezonski. Pazi, još da imaju više osjećaja za marketing, pa recimo kad Pavlov da gol, pošto je jeli visoki korpulentan napadač, pa da ide ova pesma od Raspućino, there was a certain man. Da, samo kako je završio, da, to jedino nije dobro, ali pa evo ti primjer, najbanalniji primjer nekog marketinga. Pazi, i Kruševac isto ima ta situacija kao Radnički, znači na crvenoj garnituri prvoj imaju prezimena, protiv Zvezde video si nisu imali na rezervnoj. Mislim, to je strašno. Tu dodajem Surdulica isto nema, a Surdulica, na primer, pre 2 godine, ja mislim, imala. Pa zatim si imao Voždovac koji nema, a ima istu garnituru od prošle godine. Imao je ekstra rezultate prošle godine. Šteta, mislim, zaista šteta. IMT. Sad, što se tiče IMT-a, tu moramo napomenuti. IMT je najavio otvaranje svog šopa, što je vrlo, vrlo pohvalno, i pogotovo što su to neki klinci koji tek treba da se predstave nama, na primjer, kao i Voždovac, da ih narod upamti, pa zato je bolje da imaju prezimena na dresovima. Na onu listu, kada pričamo sve o IMT-u i o marketingu, IMT je izbacio sezonske, pošto će igrati utakmice na krovu tržnog centra, 5.000 dinara je tribina, dok su one svečane, to se zove galerija, jel tamo, to ona će biti 7.000 dinara, što onako malo jače, ali dobro, to je onako ipak malo i kvalitetnije. Tako da, što se tiče ovoga, da, mislim, naveli su promocija, prodaja, mislim, zaista identitet igrača kluba, ali dobro, možda će se malo u nekom narednom periodu o tome više misliti, ali zaista vizuelno. Imali smo stadion, sledeća utakmica je svakako Železničar Mladost. Lije kiša u Pančevu, 3 puta se odlaže, te u 6, te u 8, te u pola 9, lila je kiša i u pola 9. Stadion je izgledao perfektno, teren je bio brutalno lep, znači na oko, moglo da se igra bez obzira što je lila kiša zaista kao iz kabla. Šteta ostaje što nije bilo dovoljno ljudi na tribinama, to jeste šteta, ali jednostavno pljusku malo ko će zaista ostati stajati, ali ne, vidi, ljudi su hteli, bilo je interesovanje ogromno, ali jednostavno onakav potop, onakva oluja u tom delu Južnog Banata i Beograda zaista je bila, ipak je bilo nerealno očekivati da će biti pusta. Ima i do toga što su u ranijem periodu i bivše države i post bili ljudi više okrenuti ka Dinamo iz Pančeva, ne Železničar. Železničar je stvarno jedna nova priča, ali prilično zdrava. Oni su lepo krenuli, ali to je znači, ja verujem da bi bilo više ljudi, samo da nije pada kiša, siguran sam. Bilo bi, ali prvo kreneš da napraviš dobar teren, pa sve ostalo okolo. Oni su lepo krenuli od toga. Teren i igra i
Ako može jedan Železničar iz Pančeva, ja ne vidim zašto ne bi mogao Javor koji je stabilan superligaš i tako, svi mogu. Svi mogu. Pitanje volje i jel se premještamo na tu utakmicu? Da, idemo na tu utakmicu. Železničar Mladost 0-2. Nažalost, jeste istorijska utakmica bila. Prošlom kolu su momci iz Pančeva pobedili, ovaj put ipak mnogo iskusnija ekipa Lučana, gde je prosek godina bio skoro 32 godine. Mislim, ako pogledate, imate Stamenkovića od 38, Mirića od 36, Tombasevića od 38, znači sve su to, ima tu i nešto klinaca, ali zaista jedna... Stare kuke, što bi se rekao. Ozbiljno stare kuke. Ne, vidi, oni, znači, ili stare kuke ili klinci od 16 godina, da. A moramo, ipak istorijski trenutak u pitanju za stvarno pohvala. Prvo, sjajna reakcija u 16 metara za vođstvo. Mladi Sremčević u 14. minutu već zaista. Nije malo jednostavno lopt, pazi, i drugo, odbrana Železnička je prilično zaspala, što je u skladu s njihovim godinama, ali stvarno način na koji se Žarko Udovičić izborio za tu loptu i nije odustao, bio sjajan. I onda iz te iznenađujuće lopte onako prava jedna centarforska reakcija Sremčevića. Prošle godine ga nije hteo gol. Sad, ja nisam siguran je li mu ovo prvi start, ali generalno je ulazio više sa klupe. Da li je počeo neku utakmicu, nisam siguran, ali evo, sve je dobio poverenje od starta sezone. Druga utakmica, odmah gol i neka nastavi u dečku u istom ritmu. Jojić je već tu, nije imao direktno učinak od golova, ali igra dobro, bez obzira na to što čeka transfer, posvećen svom klubu i dalje. Svaka čast na profesionalizmu. I apsolutno iskusna ekipa je doprinela i Mirić i Stamenković i Basović, sve vrhunski. S druge strane, napomenuo si drugu iskusnu ekipu, štoperski tandem Železničara iz Pančeva koji čine Marko Jovanović i Voja Stanković. Ti ljudi su zajedno ušli u Ligu šampiona. Ti ljudi su, da, to je rekao i komentator, ti ljudi su igrali u Briselu utakmicu kvalifikacije za Ligu šampiona. I Voja Stanković koji ispao na prekidu, što je podsjetilo neki kasni period Partizana posle Lige šampiona, ali dobro. Ono što je bitno, znači da pored tog nevremena zaista je stadion izgledao prelepo. Ono što je jako bitno, znači uredna travnata podloga, sređene stolice, ofarbano sve i to me podsjetilo na ono što sam video u Novom Pazaru. Ne znam da li ste primetili u prethodnom kolu. Novi Pazar, kao kad igrao kao domaćin, sredili su stolice na istoku i na zapadu, a na severu gde je stajanje su iscrtali stolice. Znači neće biti stolica, ali su one iscrtane. I tebi deluje kao da ih ima jer je tako nacrtano i to je super, jer vizuelno nije betončina, nego su stolice i to vizuelno izgleda fantastično. Znači, može da se sredi i može to da liče nešto. I može da se bude kreativan za malu paru. Apsolutno. Šteta, kažem, što Železničar nije imao veću podršku, šteta što je bilo takav pljusak, baš onako, zaista šteta, ali ja verujem da ćemo ove sezone uživati u partijama Železničara i da će nas bit će tu iznenađenje što se tiče rezultata. Treba reći da su Lučani dobili još jednog iskusnog igrača. U pitanju je Donald Mols, koji je sporazumno prekinuo saradnju sa Kolubarom, koji je nastupao prethodnih 6 meseci i potpisao ugovor sa Mladosti iz Lučana. Kameronski vezista, ima 24 godine, mislim realno ima 30, ali kažem ima 24. Pre Kolubara je igrao u Banjalučkom Borcu, kao i u Hrvatskoj Kustošiji i Lokomotivi iz Zagreba. Dobro, možemo na utakmicu na Marakani, koja je isto odložena bila zbog nepovoljnih vremenskih uslova. Da bi ih isti sačekali sutradan, istina. Sa subote na nedelju i onda ona poplava, ja mislim da je to Reels koji je obeležio ovaj vikend, da to su oni slapovi Marakane. Zaista je, pa ne, zaista baš je bilo jezivo. I naš dobri Vuh koji nije ipak dočekao 5. gol. Da, blizu je bilo, ali s obzirom da se na vreme krenulo, mogu još jedan penal, zaista. Pa nema šta reći, još jedna rutinska pobeda, zaista dominacija. Jesu možda malo bili bolji u drugom poluvremenu momci iz Kruševca, ali bilo je tu neki kao i pokušaja, ali nisu stigli do gola. Moje pitanje je kad će Zvezda primiti gol u Superligi Srbije? Nikad. Šali se, ne znam. U derbiju 27. septembra. Pa to je jedina šansa. Vidjet ćemo. Mislim da je ovo 114. meč sad već bez poraza.
mislim. Čekaj, ti pratiš Zvezdinu statistiku? Negde sam to pročitao. Mislim da je 140. Ja rekao da ti ne vodiš. Ne, a ko će to? Mislim, baš brojim toliko, ali pročitao sam, mislim da je ovo 114. meč bez poraza, po zadnji poraz je upravo u derbiju 2017. godine bio. A misliš na domaći teren? Na domaćem terenu, da. U ligi, fino. Bilo je, posle je bilo poraza u gostima, ali domaći... Ali u ligi, da. Ja bih zamolio ako može... Pa ne, od onih je 1-3 Marko Nikolić, to je mislim da nema. Pa ne, to je to. Arbitri u ligi koji nisu, ajde sad, dobri, nisu dobri, nije važno, ali realno, da ono što su nam svirali penale ove godine, realno ne moraju. Meni, znaš kako bi bilo cool da vidimo ono neki baš penalično i sudija kao namerno. I nije važno je 0-0 ili 5-0, zašto će biti 5-0? Ili 3-0, ili 2-0. Pa, baš bi volio da nam ne sviraju neke penale. Dobro, ovo je stvarno... Ne, ovo ja lično kao navijač kažem. Baš bi volio, baš bi mi cool. Đeković je stvarno bio neoprezan. Ne, apsolutno. To sad ne možeš, posebno u drugom minutu, znači svež si, nije ti pala koncentracija. Da tako krvnički. Da glavni prospekt napred kao onako baš... Ne, glupove situacije, u drugom minutu praviš penal. Neverovatno, da. Ali onda sad neko ko nije gledao utakmicu i ko nije vidio šta je ovaj radio, će reći, odmah Zvezda, odmah penal. Za svaki slučaj, kao da osiguraju, da... Znaš, ali to je problem, razumeš, to je problem. Problem je, mislim, malo je... Brate, govorimo mi to zvezdaši, a ne drugi da govore. A ne, ali, znaš, napravi se problem u javnosti, dolazi do... Ne, ja sam rekao, rekli smo, nije isto penal u prvom kolu i penal ovaj sad ne može čisti da bude, mislim, dečko nije gledao loptu, apsolutno. Ali problem je što sad tu masa ljudi nije gledala utakmicu i kad pročita, otvori rezultate, otvori SofaScore ili nešto, će reći evo i odmah su im dali penal. Ljudi, gledajte utakmice, to je uvek naša poruka, znači to vam je par rilova manji, pogledajte bar na mahove, bar ključne događaje. A ne, vidi, znaš šta, utakmice Superlige Srbije se zaista mogu gledati bez pune pažnje, većina njih, i apsolutno možete raditi bilo šta drugo i da vam to radi u pozadini, da se povremeno bacite oko. Mislim, naravno, ima utakmica koje su poput ove koja je zatvorila kolo, koja zaista držala pažnju svaki minut, ali u suštini ili ako već ne gledate, onda nemojte srati. Eto, to je najiskreniji savjet. Znaš, a to me najviše nervira. Isto jedna stvar. Stanislav 21. vek. Isto jako stvar koja mi iznervirala. Priča o to sad kako prilazimo ovom delu. Mislim, ovo Zvezdi ja nemam šta da kažem. Ovo je apsolutno, treba reći da je Mijailović igrao na štoperu. I to je možda nešto što, eto, pitanje će Bahar možda ustaliti da bude stalno ili ne, ali čovjek dao prvi gol u 100 meča za Zvezdu. I treba da bude stalno, zato što ljudi, znaš kako, kod nas su se dugo treneri vodili stereotipno. Mijailović nikada nije imao dovoljno dobar nivo dodavanja da bi bio vezni fudbaler. To evo, i Vulega se seća iz onog prvog mandata i kao mlad, on je uvek bio borben, dovoljno brz, energičan, ali uvek dobro branio dubinu i ti sad vidiš on na štoperu dovoljno brz, posebno što su ostali štoperi Zvezde. Kako da ne, pazi, pravi razliku. Malo je štopera, osim Lekovića, hitrih. Da, ne, ili su stariji ili izlaze iz povreda kao Spajić. I sad sa Mijailovićem čiji brani dubinu na taj način u Evropi, to je izuzetno velika prednost Zvezde. Kako ne? Ja bih ga predstavio nego Degeneka. Bez dileme. Znači, ne brniš, Degenek je tempirana bomba uvek. To je mislim, zaista može na svaku stranu se odbiti. Ali sad pazi par, Dragović, a sad to je dobro, ok, ja ću igrati sa 2 štopera ili sa 3, ali pazi, Dragović i Mijailović u paru štoperskom, to je mnogo ozbiljnija priča nego Dragović i Degenek. Mislim da je evidentno da će ostati sa 3. Ok, ajde, neka bude. Da ima opcije, viš da i Rodića koristi, da više ne može da bude... Ali svakako taj par sa Dragovićem mnogo bolje deluje Mijailović i Dragović nego Degenek i Dragović. To je... Pazi, imaš tog Lekovića, stvarno mladog, to je sad odlična situacija. Seti se, ali da se setimo pre godinu i po dana kada je Partizan bio na +5 i setimo se da je Deki Stanković samo hteo da se reši Degeneka, on te zime nije nikog doveo, ali na proleće odigrao dobro, dobio derbi 2-0, drugi nije izgubio i uzeo titulu i pobedio u finalu kupa. Samo što tarasio Degeneka i na terenu i u slačionici. A sa Borjanom je možda i morao da se pomiri. Ali šta mu je, pa one 2 utakmice sa Surdulicom što su izgubili bodove, obe Degenek. Evropa te godine, šta je bilo, Midtjylland, podsjeti me gde su kiksali,
pre toga, pa i u Ligi šampiona, Degenek. Sve apsolutno Degenek. Znači, kako ume da u svakom smislu kanali ekipu, to je umetnost. A onda ona pobeda za Ligu šampiona, Degenek. Dobro, ba, Zna on. Vidi, bilo je i ovoga i onoga, ali kad pričamo o tome, Zna on, ali to dolaženje po složit ćeš se da zna, da u kanali, apsolutno. Ima dve strane. Da, pitanje na koju će uz nogu ustati. A vidi, pazi, i Sveta Marković ti zaključao odbranu u Kelmu, pa onda pusti ne pusti, nego 4 kola gato. Znaš, to su ti tipovi defanzivaca i to se, nažalost, ni sa godinama i iskustvom ne menja. Ne, apsolutno. Tako da, Mičku Mijailoviću pohvale. Da, ono što sam krenuo da kažem, pa smo prešli ovo što se tiče Mijailovića, ja apsolutno bih probao sa njim. Mislim da tu nema šta se izgubi, ali dobro, delo je da Bahar ima izuzetno... Mislim da neće Bahar slušati emisiju, ne znam. Ne znamo, ali da li nas razume. Ali, brate, ako bude slušao, uzeće sigurno Mijailovića, stavit će ga i onda će reći posle, pored toga što uvek kaže na svojoj konferenciji da moramo da budemo bolji i moramo da bićemo još bolji, reće, čuo sam momke iz sportskog pozdrava, podšao sam ih, hvala im, zovem ih u ložu sledeći meč i tako nešto. Ja sad imam jedan sivi regler koji će ja sad spustim, ali ti dečko kenjaš. Šalim se, ne. Ne vidi. Mr. Bahar. Ovo što si rekao, pazi, on dve već utakmice u Superligi Srbije dobije ubedljivo, osvoje onaj turnir, kako je osvoje sve to. Šta je konstantno, šta on govori? Moramo biti bolji. Ne imamo mesta za optimizam i bilo je floskule. Nego i ovo je floskula. Sad čuo šta je sad rekao posle ove utakmice? Reći ćeš samo sekundu. Da, znači, jedno je reći ima mesta za napredak, trebujemo optimistična, biti tetka koja... A drugo je da nije zadovoljan. A jedno je možemo bolje i bit će bolje. Takav pristup pravi ozbiljnu razliku, sad ti reći šta je rekao. Kako ne? Hvala, gospodine. Ta druga stvar jeste da, znači, prvo, ajde te sad kao nije bio zadovoljan. Ne može da budeš nezadovoljan, ali nije u potpunosti zadovoljan. Druga stvar, nalazio je jasne zamerke. Sad je rekao, evo, i vi ste komentarisali, drugo poluvreme nije Zvezda bila toliko dominantnija kao u prvom. Napredak bio bolji nego u prvom. I on je rekao, potrudit ćemo se da sad bolje igramo i druga poluvremena. Znači, toliko izjava na mestu, ne sad, nisam nikako, nego zadovoljan sam jednim delom, drugim nisam. Znači, 4-0 sam pobedio, mogao sam 10-0, ali nisam zadovoljan drugim poluvremenom. Dođenja, prijatno, popravit ćemo ga, bit ćemo bolji drugi put. To je to. Ne, apsolutno, i to je nešto što je jako bitno, jer takav mentalitet je potreban Crvenoj Zvezdi, takav mentalitet je potreban timu koji želi da konstantno osvaja trofeje, koji želi da prolazi daleko u Evropi. Terza magija. Apsolutno. Tako da, to je sa te strane pohvalno. Ono gde je Vojvodina sebi skočila u stomak, pa je sad crno-beli deo Srbije pljuje, a to je taj rezervni sastav protiv Zvezde. Izašli su sa rezervama protiv Zvezde. Mnogo ljudi je zaboravilo da je Vojvodina trebala da igra utakmicu s Apelom, da igrala utakmicu s Apelom. Mogli su izaći iz prvim sastavom, isto bi bilo vjerojatno koji je ovo, ali jasno je bio negde motiv. A to se sve dešava zato što ljudi ne prate. Zato što neće pogledaju širu sliku. I nažalost je tu onda izađe transparent protiv ovih odmarate igrače da bi protiv nas igrali jače. Da, ali... Tu čak i rimuje. Pa jeste, tako je bio transparent. Aha. A dobro, falilo je malo tih zdravih bockanja. Ne, okej, u redu je, ali jedno je bockanje, navijačko bockanje sa tribina, a jedno je naš mišljenje koje vlada u javnosti. To je problem. Sad problem je da sebe etiketiraš na takav način. Malo su skočili sebi u stomak. Skaču svi sebi u stomak sa kojekakvim izjavama i glupostima, ali pričat ćemo i o tom. Crvenu Zvezdu, ja mislim da smo apsolvirali. Možemo ići na Kragujevac. Jesmo, ali sad si mi isprovocirao malo ovo kad kažeš ljudi ne prate i to. Ajde samo kratko da ne moramo da se zadržavamo vezano da pohvalimo. Znači, od ove godine kanal... A dobro, mislio sam da dođemo, ali ovo reći, ajde zašto može. Znam zašto hoću sad da kažem, možda ćemo poruku. Znači, Mozart je uradio odličnu stvar, a to je da će se sve utakmice Prve lige Srbije, odnosno našeg drugog ranga,
streamovati na kanalu Mozart Bet Prva Liga Srbije. Zapratite kanal i pratite utakmice, jer sigurno da imate nekog rođaka ili drugara koji u toj ligi igra, ako ništa drugo. Mislim, ne samo zbog toga, ima jako dobrih mečeva. A ima, naravno ima dobrih mečeva, uvek možete da vidite nekoga ko će stasati i biti superligaški igrač i dobar igrač na stas. Ali šta je ovo što si rekao? Ja sam sad baš kad je izašla vest, šalju mi ljudi, jao Bože, ko će to da gleda? Ali to je ona prva reakcija. No. I onda vidiš, ne samo da ljudi gledaju stream, nego u onom live chatu pišu komentare, pa se dopisuju međusobno, pa kao, jel ovo, ne znam, neki igrač, da prije Saša Marković koji se vratio u Beograd, jel to čovjek koji je bio u Partizanu? Da, jes. Znači, ipak jednostavno je prirodno da ti pratiš ono što se dešava u sportu u tvojoj zemlji. Apsolutno. I sad, znači, koliko god se, ali nije to samo, to je vezano i za prvu ligu, i za super ligu, i za košarku, koliko god se ti opirao i gledao premier ligu, što treba, naravno, da znaš gde treba da dođeš, jednostavno ne može tebe da ne povuče malo, ne znaš šta se dešava tu oko tebe. I nemoj više da se ljudi foliraju da ih ne zanima kad ih evidentno zanima. Samo što pristupaju s tog ljubačkog aspekta. Ali nije cool. Nije cool. A ovaj streaming je pokazao, jer sam ja namerno, ulazio sam bar malo na svih 8 utakmica i verujem mi, na svakoj utakmici se ljudi dopisuju masovno i ono... Ajde, reci mi, kakav je kvalitet streama bio? Pa kvalitet samog streama je bio dobar. Dobro, grafika nije ispratila, to smo videli. Kvalitet streaminga je bio dobar. To je bitno, da je slika bila korektna. Nema zapucavanja, znači stvarno da ono pustiš i gledaš. Pazite, prvo Metalac grafičar 1-3, sjajna utakmica. Pazi, imaš mnogo, sad što sam te prekinuo, izvini, ali imaš jako dobrih terena u prvoj ligi Srbije. To su oni klubovi koji se ne zaleću i grade postepeno, koji se protežu koliko su dugački. Jer, znaš kako, Metalac je uvek plaćao svoje igrače na vreme, pa sad da li je to za nivo Super lige ili prve lige, zavisi od budžeta, ali je redovno Metalac, dobar teren, dobar teren. Pazi, Vršac jeste stari stadion okolo, ali bio dobar teren. Nego je baš stvarno bila posle jaka kiša, na što su aludirali ljudi iz Kolubare, nije bilo lako za igru, ali generalno u početku utakmice dobar teren. Stvarno... I pazi, i ne samo to, nego je bilo ljudi na stadionima. To je ono što je... Jedino mi je, što mi je žao, što se ljudi onda obično nameste se malo više na zapad, pa onaj istok zvrvi prazan, misliš da nema nikog, ali čuješ ljude. I onda u ovim kopovima, pazi, jedna jako lepa grupa, recimo Plave Unije, po onakvom vremenu otišla u Užice. Da. Pazi, jako lep stadion u Užicu, i to treba reći. Tu imam zapravo zamerku, zato što je naš deo otvaran 2011. protiv Partizana, da. Ali za samo 12 godina onako malo to loše. Pa dobro, on ima, to je ona priča kao i za Smederevo, znaš, to je stadion koji ima lepo osnovu i koji treba ušminkati, ali zaista ima perspektivu da može. Smederevo je bio on modernijih stadion da se uloži, jer nema atletsku stazu. Izgledao bi znači kao zapadnoevropski pravi, samo da... I bio je u svoje vreme, da. A pričao je, bio je skoro intervju Duška Matkovića, nego njega, ali sad da ne komentarišemo to retroaktivno, da zovemo čoveka u emisiju ako ne dobijemo kontakt, ali stvarno je ima tu klubova koji imaju i tradiciju, istoriju i svoje mesto i u Superligi u budućnosti, tako da gledajte, kažem, ima dobrog fudbala, intenzivnog, takmičarskog, gledajte i prvu ligu, imate stream, znači to vam je, evo, u putu kad ste negde vikendom, znači kad krene od 1 sat, pustite malo i dok ne krene Premier liga, zabavit će. To što se tiče te grafike, ja verujem da će se oni uhodavati i da će to vremenom, s obzirom da ovo su bili prvi prenosi, pa je bilo malo grešaka, ali ja verujem da će to tokom vremena zaista biti kvalitetnije, ja verujem da će to biti i statistika i komentara i svega. I kažem, to je poruka. Vule, ti si radio prenose rukometa, samo mi reci, podsjeti me koji je to rang i koji prenosi? To mu dođe treći rang, prva liga Vojvodine. Radio sam i neke druge, radio sam i više, ali najviše tu prvu ligu Vojvodine. I kada radiš streaming, je li ima gledalaca i komentara? Apsolutno. Kako ne? Znači, nemojte više, izvini Vule, nemojte da se folirate da vas domaći sport ne zanima, sve nas na neki način zanima i bolje da neku pozitivnu energiju i usmerimo da on bude što zdraviji i kvalitetniji. Pazi, ne moramo skretati na rukomet, možemo ostati na fudbalu. Znam ih ljudi koji gledaju, radio sam to jedno vreme, komentarisanje tipa Srpska liga, prva liga, neke utakmice manje, najviše Srpska i Srpska i Vojvođanska, to sam najviše radio, ali fora je u tome što, znači, veruj mi, gledaju ljudi, evo ti najbanalniji primer, to su više neka sela, varošice,
ljudi gledaju iz znači bilo kog dela sveta. Ja znam dok sam radio u Erdeviku prenose, sloga Erdevik, prvo jedno je problem doći do Erdevika, zato što su putevi Fruška Gora i to. Sećam se na primjer utakmice RFK dok je bio Novi Sad, dok je bio ta liga. Erdevik sad nešto malo, koliko sam čuo, pada malo finansijski to, ali tad su bili baš poprilično jaki. Stadion, ne znam ste bili tamo na stadionu, znači ne bi ga se postideo ni jedan superligaš. A tu ima ali bez šale, zato što jednostavno jako su se dobro udružili, znači složno selo. Car Uroš i ti stadioni, to ima tunel, Car Uroš ima tunel koji izlazi na teren. Pa mi, brate, Ravni Topolovac, selo od 500 ljudi ima tunel. Ali da se vratim samo na ovo još na kratko. Erdevik, znači da je Bana Ivanović krenuo karijeru, pričali smo o tome. Znam da sam svaku utakmicu morao na početku, rečeno mi je da to uradim iz poštovanja i šale, da pozdravim Đoku Siska koji gleda utakmicu sa Islanda, koji ima 70 plus godina, žena 70 plus godina, oni imaju izvezene dresove slogi iz Erdevika, žena je izvezla dresove, sednu čaj, kafa, upale YouTube i gledaju na Islandu, gledaju slogu iz Erdevika na YouTube. Vrhunski, to je to. Pazi, ja samo što nisam zaplukao kad sam čuo da je on jednom došao, a ja nisam tad bio. Da mi si to, pazi, pominješ ga 3, 4, 5 puta, nije važno, i on je došao taj dan i radio tad prenos 5-10 minuta, zezaš ga i šta vi mislite o ovom sada periodu, i on da kaže, mislim da ovo, ali pazi koja je fora, čovek koji je dao ozbiljne sredstva klubu svake godine. Isto još neki lik iz Engleska, neki deo, sada ne lupim, či čovek ostavi sve na stranu i gleda 2 sata slogu iz Erdevika, svi bi rekli, ali gleda svoje selo, gleda selo pored svog sela, nije važno. Zato kažem, znači jednostavno ljudi vole to da gledaju. Druga stvar, kvalitetan fudbal. Ja znam, uvek kad god sam gledao tamo, znači nije važno domaći gosti, uvek mi je neko upao i tu sam ga negde držao. Miljković neki, znam četvorka, znači, znaš, one žilave, okretne, mislim da je on sad otišao negde u inostranstvu, neka niža liga, ali kad vidiš da je neko talenat, znači, ja mislim da on iz sela, iz Erdevika, jednostavno ekstra igrač. I stvarno, toliko interesantnih stvari, toliko što pričamo, Engleska, hram fudbala, te niže lige, ima toga i kod nas. Ima, a stvarno ima. I mnogo, znači, iz svih sfera, ima i te zabave, i tih tuča, i zajebancije, svega ima. Absolutno. Samo što izgleda nema ko da gleda. Pa vidiš da ima na kraju. Ima ko da gleda striktno iz sela, ali treba šira publika za to. Pa evo vidiš kako se to radi. Evo vidiš sad da će, na primjer, ovo Mozart će to promovisati. Mozart je prvo ozbiljna kompanija koja će ozbiljno to da promoviše. Prvo ozbiljan novac će od Mozarta ući u superligaše, mislim za naše uslove za superligaše i u prvoligaše. I pazi, tebi će jedan prvoligaš, ja mislim, dobiti od Mozarta negde oko 10.000 eura za sezonu, što je za neki ofka vršac ili nešto, mislim sad bez uvrede, to su ozbiljne pare, mislim, to je jedna stavka u budžetu koja može da se nešto plata te lige da platiš prvu postavu za mesec dana. Pa, ili ako već možeš uraditi bilo šta drugo, da uložiš u taj stadion, u te tribine, za 10.000 eura ti možeš srediti da to izgleda na nešto, mislim, makar u tom prenosu to izgleda lepše, ako već ne možeš neke velike grube radove da uradiš. Ali, znaš, sve to su sve stvari gde zaista, mislim, što kao apsolutno i tvoj primjer je perfektan i ovaj Nikola je poentirao, znači nije, znaš, puno se tu vezuje zašto je pa poenta ove emisije jeste okrenimo se domaćem sportu, jer znaš, kao na stranu to ružno mišljenje da ima kriminala ovoga onoga, ima toga svuda, ima to i u tim nižim ligama ima kriminala isto kako tako ne. Ali ima i tekako pozitivnih stvari i treba pričati o njima, nije sve loše i propalo. Evo imamo konekciju iz 1956. godine domaći sport protiv stranog kriminala. Znači, lično Santiago Bernabeu, predsednik Real Madrida, po kojem se zove stadion, je dao izjavu da nisam porazgovarao sa sudijom, Partizan bi bio prvi prvak Evrope. I onda nemoj da pričamo o kriminalu u domaćem sportu kad su ga oni preko davno usavršili i sad to toliko rafinirano deluje da ti ne primetiš kriminal. Mislim, mi smo ovde još dajeni, mi ne znamo ni da krademo. Problem je što daš sesti u Soker ili u Mozart ili u Maxbet ili gde god i gledati organizovano druženje engleskog fudbala i gledanje engleskog fudbala je okej, to je cool, znaš, to je za Instagram, to je za ovo, za ono i to je atraktivno i sve to stoji. Ali ja verujem da se isto tako nešto organizuje za našu ligu, da bi ljudi došli i gledali. I nikom ne bi bila lobanja otvorena. Znači, gledalo bi se i bilo bi dobro za jebanci isto ko što i ovo.
Radnički Kragujevac, kad smo kod lokal patriotizma, idemo na Kragujevac. To je to, selo je kao 1/1. To, a nema šta, moramo nešto najgore što moramo zbog kupeka da ubrzamo. Da. Pa dobro, imamo još 2 utakmice, 3. Radnički Kragujevac, Čukarički, 2-1 za Čuku. Ponovo Docić, prvu 57 minutu je postigao pogodak, zatim je nakon onako jedne blede reakcije odbrane Činedu je izjednačena 1-1 i zatim Tošić onako jednim, može se čak reći, je i efikasnim pogodkom. Prečko, onako Tošić imao sreću koju Zorić nije imao. Da. 2 igrača sa brojem 3, tako da imao Radnički šansu da povede na 0-0. Apsolutno. Imao je Čuka kontre. Zanimljiva utakmica, zanimljiva i na momente očekivano i na momente kvalitetna. Težak teren je bio na Čikadači, ali to ono što smo pričali, zaista Čikadača vapi za rekonstrukcijom potpuno. Kombinovano 19 udaraca ka golu rivala, jednog i drugog, što je zaista dobro. Što se tiče Čukaričkog, 2 gola posle 3 šuta u okvir gola, znači brzo su, da kažemo, malo je trebalo da postignu, da brzo realizuju svoje šanse, kako bi se izrazio. Šteta što je Radnički bez bodova na startu posle 2 kola, ali opet mnogo timova može tu Pixijevu, za nas prvenstvo tek počinje, tako da vidimo šta će biti u narednim momentima. Radnički u narednom kolu ide TSC-u, tako da mislim da će im prvenstvo početi tek posle te utakmice. Nego i posle one tamo, pošto im dolazi Partizan. Dobro, bit će gusto, boga mi. Što naravno ne mora, Radnički su više toga pokazao poslednjih godinu i po dana, da Radnički može da kida bodove, a za Čukarički veoma važna pobeda, njima je ovaj avgust esencija, jer kad krene sad ovaj play-off, koje god takmičenje igrali, to je 8 evropskih utakmica minimum. I nisu oni navikli na taj tempo, znaš, oni su ipak... To može biti problema, znaš, kad je tu je ponekad kup, oni su navikli da spremaju utakmice 7 dana i tu su sjajni, tako da i njima je ovo što su izvukli sada teško gostovanje, nakon što se Radnički vratio u utakmicu, imao šansu i da okrene, onako baš esencijalna pobeda u borbi za plasman u ligi. Možemo dalje. Vojvodina Partizan, pa slična Vojvodina kao protiv Apoela, sad nećemo toliko Vojvodine jer smo nju apsolvirali. U suštini zaslužena pobeda Partizana, jeste Vojvodina onako u jednom momentima prvog poluvremena bila malo bolji, možda rival, malo konkretnija, ali definitivno su razočarali svoje navijače. Samo jedan udarac u okvir gola i jedna, kažem, neka prava šansa. Partizan nije, da kažeš, bio nešto za klasu bolji, ali je bio borbeniji, sigurniji, konkretniji, delovali su organizovani, da to sve ima mnogo više smisla, da imaju različite opcije, da nije opcija samo jedna, poput Vojvodini Čumića. Bilo Partizanu Ricarda prošle godine. Da, naravno. Ali ovaj put to zaista onako deluje raznovrsnije i na kraju su došli do prve pobede, apsolutno zaslužene. Saldanja je u 47. minutu se sjajno snašao na fantastičan pas Natha, onako dobra reakcija, nelogična reakcija Carevića tu po meni, mislim da kad imaš 2 metra i više od 2 metra da se to rešava nogama, a ne rukama, ali ajde. Još jedan put je pokazao problem i nesigurnost. Mislim da nije očekivao da će ovaj stići do loptu. Da Saldanja tako podvali loptu baš tu. Mislim da je očekivao loptu koja ide gore. Znaš šta tu, malo je tu sad delovalo, meni deluje kao da se Saldanja okliznuo. Meni deluje da on to baš nije možda tako ni hteo, ali se okliznuo i tako je podvalio je. Možda to i nije htelo. Ovaj gol je sličan onom Nathovom u onom derbiju u kupu 2020. Kada je isto Borjan, niti je Natho tu verujem hteo da gađa, niti je Borjan očekivao. Da će tako šutnuti, dalje prošlo. Meni liči na to. Što se tiče drugog gola, Quincy Manning, mislim, meni je to klasičan Quincy Manning. Bukvalno uzeo je loptu, povukao je ka sredini 16 metara, plasirao. Kao i njegov imenjak Promes u Spartaku, tako da... Definitivno je... Ali nije mi dobro igrao Quincy. Nije, apsolutno nije. Da nije dao gol, bio bi onako možda čak jedan i možda i od slabijih.
ono što treba napomenuti da tu je bila, zaista su tu kasnili igrači Vojvodine, nikoga nije pokrio, čovek je video čovek je plasirao loptu na pravo mesto, jedino mesto gde je mogao da to uradi i apsolutno je prevario Carevića, mislim vrhunski šut, to nije bilo jako, ali je to bilo ekstremno precizno. Što se tiče Partizana, treba napomenuti da je debitovao Aranđel Stojković, debitovao je i Jovanović na golu, da, koji je po meni jedina prednost, ovo bar što sam vidio u ovom prvom meču, jedina prednost u odnosu na Nemanju Stevanovića je visina. Delo je da je malo sigurniji. Mnogo je sigurno. Boga mi, on nije nešto posebno. Ajde vidimo, daj mu malo vremena. Skinuo je, ali gledaj, dobro, nije bilo... vidi, ima jedna razlika u odnosu i na Stevanovića i na Popovića koja se odmah vidi. To je što Aleksandar Jovanović mnogo više komunicira i navikao je da bude lider i kapitan u svojim ekipama gde je igrao. Znaš, i pogledaj kako gađa Antića u trepavicu nogom. Ne, to okej. To što se tiče toga, to je u redu, ali po meni bojim se da mislim da nije imao puno posla protiv Vojvodine, ono što je trebao je odradio, sad vidjet ćemo kad bude malo više na testu i kad bude morao malo više da radi. Ovo za sad je bilo korektno i po meni velika prednost je visina koja mislim je... Videlo se i na pripremama ovo što je branio. Apsolutno, ali opet priprema. Ima i Carević visinu. Carević ima i previše visine. To je problem, da. Ne, ja mislim baš to je ima visinu koju Stevanović nema, to se tako kaže. To je transfer koji je trebalo mnogo ranije da se desi. Aleksandar Jovanović i Partizan, kao i Aranđel Stojković i Partizan. Nekako bilo je baš perioda gde hvali takav golman i takav desni bek. Ali eto, neka bude da nikad nije kasno, ali ono što je evidentno je druga energija oko Partizana. I sad tu dolazimo do nečega, recimo Vojvodina je bila 5, Partizan 4. I to nije pohvalno ni za jedne, ni za druge. Partizan je rešio da promeni skoro sve da uđe u novu sezonu, da se to ne ponovi. Vojvodina je malo promenila. Znači Partizan je, osim što je promenio koliko je stiglo, 9 igrača, promenio je ljude koji se bave društvenim mrežama i sad šta se desi? Desi se da recimo mlađi generacije... To moramo da pohvalimo što se tiče društvenih mreža, to se zaista ozbiljan iskorak. Kakvi klipovi, znači i mene sad, šta se desi? Desi se da onda recimo mlađe generacije meni nisu slale ovoliko poruka za utakmicu Partizana od utakmici s Manchester United. Da. Znači, kad se vide neki novi zanimljivi profili igrača, nešto što pre nisi imao, kad vidiš Kanutea, Saldanju, Severinu, Belićevu energiju, a to posebno koliko je taj dečko kritikovan kad je došao, ispolo je da Elija Stolica to najviše pogodio, a napali su dečka da je došao zbog agencije koja ga zastupa i zato što mu je tate igrao s Elijom Stolicu, što je bilo sramno. Ispostavilo se da on mnogo napredovao i da sad ima mnogo više samopouzdanja i dodavanjima, da nije samo trkač. I sad, znači, kompletno nova energija, teren, društvene mreže, omladina, šal, bum, pun stadion navijača Partizana, na 3 tribine. Pritom ta južna je bila ispunjena, ne samo južna, nego onaj deo do zapada, to skoro nije viđeno. Da onoliko ljudi ima. Obično taj jug bude kod semafora, ali samo taj deo kaže. Sad vidiš, samo ljudi dolaze, ulaze na stadion. Sad, da, jeste, i zaista energija i sve to vrhunski bilo, ali sad, evo, narednog vikenda je utakmica gde je Partizan domaćin. Znači, imali smo 2 fantastična gostovanja, gde sve... sad bi zaista porazno bilo da bude prazan stadion. A neće biti. Ne može, jer se ljudi koji po prirodi idu, koji su sad bili i na zapadu i na istoku, koji su s bočnih tribina i oni žele ovo da gledaju. Oni veruju Igora Dolje. On je nekim poštenim odnosom, mislim, samo su se podsjetili kako je igrao, tako sada nastup. Ja sam mislio, što dušo važi i za Bataka, mislio sam da će sebe da uvedu u nekim momentima na teren, koliko su energični jedan i drugi. I to kod Ulja imaš, jednostavno nije ni malo teatralno. Znači, imao si ti trenere neke koji se onako grle s igračima prilikom izmena za kamere. Ne, kod njega je to spontano u zavisnosti od toga šta se dešava na terenu kad igraš. Nekog zagrali manje, nekog više, sve ih pozdravi, pa onda i navijače, znaš, imaš trenere koji se mnogo busaju pred navijačima, a imaš one koji kao šetaju pa se foliraju. Ne, onako suptilno pozdravi, ajmo jako, jednostavno je čovjek normalan. I to je deo navijača vratilo
i mislim da će ih biti i na bočnim tribinama. Sad, neće to biti enormna cifra, ali Zapad i Istok će pružiti podršku. Jer različiti profili ljudi, neko hoće da dođe, na primjer, pošto Jug navodno neće dolaziti, neko hoće da skandira nešto što Jug inače ne skandira, pa će zato, nije mu mnogo ni 18.000 za sezonsku. Ili 12 ako ima članstvo. Neko će doći i gleda dobar fudbal. 11. Pa dobro, 11 plus 1000 za članstvo. Pa dobro, to je članska, je trebalo biti u prošloj sezoni. To samo mi neki. Ali, hoće da kažem, neko hoće da gleda dobar fudbal. Neko voli Igora Dulja kao igrača. Ja vidim i kaže Zidane ga ne voli. Zidane ga ne voli. Ani Ronaldo. Ni Deko, ali doći Igor Dulja da priča zašto ga Deko ne voli. Ali, hoću da kažem da Partizan ipak ima navijače koji su možda malo zaboravili fudbalski klub, ali se sada vraći, ne možeš ti to da zaustaviš tek tako. Sad, posebno što taj Jug nema kredibilitet kod navijača s bočnih tribina i stalno su tu neke bile prozivke prisutne godinama, tako da mislim da ljudi koji su rešili da idu da ovo gledaju i podržaju ovaj tim, da će na zapad i istok doći. Ja se zaista nadam, jer zaista bi bilo onako, bio bi hladan tuš, znaš da to sve, a vidi se i koliko igračima znači. I koliko Duljaju znači. Apsolutno, mislim, naravno. Čak mi je to bilo malo onako i da se čovjek, da kaže šta god skandirali dođite, onako da malo je poražavajuće bilo u prvom momentu, ali on je promenio ploču sada kada vidi da ljudi hoće. Sad je čak pozvao upravu da ta... Eto vidiš, ja bih vrlo kratko to prokomentarisao, pošto ono teče nam vreme. Ja mislim da mu ta izjava baš nije pametna, jer se bojim da to može biti shvaćeno kao nešto protiv uprave i mislim da tu nije trebalo se pača, ali ajde. Mislim, jasno mi je da je to iz želje da, znaš, šta je pisac teo da kaže, jasno je da je to iz želje da dođe što više ljudi da ovo dono, ali ja mislim da prvo ne treba da bude besplatan ulaz, to nije dobro. Klub mora da ceni sebe, pričali smo. Klub mora da ceni sebe, moraju da postoje sezonske, mora da postoji prioritet ljudima koji kupuju sezonske, koji su višegodišnji nosioci sezonske, koji su članovi kluba, to sve mora postoji razlika. Ta priča, vratit ćemo vam pare, a da ovi, mislim, to ne pije vodu. Obezbedite ljudima da na rate kupuje sezonsku, da ovo, da ono, ta sezonska, ok, nek košta toliko, za 10 mečeva u Superligi Srbije ona će se isplatiti, dođite na 10 mečeva, u krajnjoj liniji, eto, Partizan će igrati kvalifikacije, najvjerojatnije grupnu fazu, isplatit će vam se sezonska, realno već do novembra. Znači, tako da... Samo, sad ne treba da greše, jel postoji neki rok, da li si vidio do kad je sezonska u prodaji? Mislim da to u suštini nema, ti možeš kupiti sezonsku tipa do ono... Jel može da se kupi sezonska posle eventualnog meča sa Steaulom ili do sad je uvek mogla. Pa to, znači oni samo treba da ostave sezonsku prodaju dok se uđu u grupe i onda će ljudi, verujem, hteti da je kupuju. Ali to je, znaš, to je više i taj revolt da ne bude, kako ti objasnim, ima toga i u fudbalu i u košarci. Mislim, svi smo imali možda taj neki moment, verujem, za koga god ko navijao, znaš, navikneš ceo život, prvo naučiš himnu svog kluba, kad dođeš na stadion, drugo što čuješ je uprava napolje. Apsolutno. Odgad znam za sebe. Pa ne, imao si skandiranje celog stadiona, ja domam to svih navijača uprava napolje. I sever, i jug, i zapad, svi su jednom vikali uprava. Ali koliko god Duljaj uložio energije, radio dobro, našao igrače, njemu da neko nije dao za tog Saldanju 1,3 miliona, on ga ne bi doveo. Apsolutno. Znači sad je to koliko je god bilo milion loših poteza. Državni projekat. Neka je. Nek sve budu državni projekat. Tako je. I država da uradi nešto. Znači, koliko god je bilo pogrešnih poteza, evo izgleda sad je neko rizikovao i Saldanja, ne znamo zbog 2 gola, nego što vidiš da je sve prisutan na terenu. Da se vidi šta je trener hteo, zašto je uloženo i šta će on da donosi. Znači, ne možeš ti da uradiš sve bez... Naravno. Mi smo navikli samo da se kunemo u trenera i igrača, što ok, jeste tako, ali ovog puta je iz nekog razloga podržan trener adekvatno. Promenili su se, kaže, sve i na terenu, i na mrežama, i na tribinama, i ti vidiš od one apatije, ti vidiš obrisi kluba. Nešto se dešava. Ajmo dalje. IMT Voždovac. Mali gradski derbi, ja sam ovu utakmicu ispratio drugo poluvreme, zapravo uhvatio sam ono što je bilo najbolje od te utakmice, a to je zaista drugo poluvreme. Prvo i pre svega, dinamično, otvoreno, momci, revolveraški obračun.
znači otvorenih spuštenih gardova, vidi, prštalo je na sve strane, u 3 poteza se dolazilo do gola. Kako smo i očekivali. Prelepa utakmica. Ovo je nešto, znači vidi, teren dobar, vrhunski. Prvo IMT-u deluje da će prijati veštak. Mislim da je ovo pun pogodak što se igra na Voždovcu. Sa druge strane, rekli smo za sezonske, rekao sam za šop, znači IMT je neko ko je došao tu da ostane izgleda. Po meni, ovo šta su oni pružili, to je to. Ovakve partije i momci ostajećete. Što se tiče, po meni je Voždovac ovde na gubitku. Voždovac je trebao i morao da pobedi ovaj meč, ali Voždovac, da kažemo da umesto 4 do 6 ima 1 bod. Ima 2 boda, izvini. Da. Jeste Bogdan Jočić postigao prvi pogodak, ali fantastični Luka Luković 1-1, zatim Glišić, pazi, imao je IMT jedan pogodak koji je onako zbog jednog tesnog ofsajda poništen, pa Glišić 2-1, znači to je već moglo biti 3-1, i moram da pohvalim Burmaza i reakciju kod drugog gola. Prvo, odličan centaršut i kakva reakcija od čoveka koji kada je došao se poprilično patio i bilo je to onako raznih komentara, čak i ljudi iz kluba. Sada Burmaz vidi onako ozbiljan napredak u jednog stabilnog superligaškog napadača. Vidi, mi smo ga ovde hvalili i prošle godine kako je otvorio sezonu i zbog učestvovanja u igri. Da. Jer gol dođe i ode, ali ti moraš da si prisutan na terenu. Ako nisi Aleksandar Mitrović. Da. ne. Onda ne brineš. Ili Filipo Inzaghi je sinonim to. Da. To je baš onako... Pa dobro, kako ekipu ima za sebe, mogu je da ne brine ni uče, mislim da ne učestvuje. Tako da što se ovog tiče, IMT je nešto što je vredno pažnje i mislim da će biti zaista zanimljivo pratiti ih tokom sezone. Kažem, eto, sezonske možete obezbediti, možete uskoro i u shop, tako da... Nekako ima simbolike da igraju na krovu, jer slični su Voždova, no mi nekako Voždova 2.0. Pa jeste. Sad vidjet ćemo samo ko će biti uspešniji. Poslednja utakmica kola odigrala se danas od 18 časova između Radnika i Spartaka. Igralo se u Nišu, pošto je teren na Surduličkom stadionu ne ispunjava minimum uslova za ozbiljan fudbal i FSS je dekretom rekao da ili to sredite ili će biti problema. Za sada su u Nišu, što je najgore, ni taj Niš nije ništa mnogo bolji, ali ajde, kao za nijansu je bolji. Treba ovde, ono što je bitno i što treba pohvaliti, to je pobeda Radnika 2-0, Radnik je došao do 3 boda. Spartak se poprilično namučio, s tim da je Spartak ostao bez Hrstića koji je otišao u Heken ili Haken. Pohvalimo rekordni transfer. Apsolutno, zaista svaka čast Spartaku. Sad, što se tiče Radnika, apsolutno heroj je Vuk Mitošić, koji je posle godinu i po dana tako nešto postigao pogodak. I tad je gol bio protiv Spartaka samo u subotu. Da, eto. Zaista prvo legenda superligaških terena, a sa druge strane čovek koji ima zaista jako tešku povredu i bilo je priča će nastaviti, neće nastaviti, onako pričali smo mi o tome i ovde kada se sve to desilo, ali zaista... Sećaš se i sad ovo kad se na proleće vratio, koliko smo bili srećni da ga uopšte vidimo na terenu, gol mi je zaista drag. Tako je, vidi, svaka čast, zaista, to su one prelepe priče koje zapravo onako čine, daju neku dragost i čine da sve to ima neki happy end. Izvini samo ovo, pošto smo i mi malo u cajtnotu zbog našeg dragog Kupeka, samo ovo da me neko ne shvati pogrešno. Malo pre što sam teo što je pričao Partizan. Poenta je da nemojte gledati ko sedi u fotelji, nego gledajte, idite na stadion. Pa onaj ko gleda ko sedi u fotelji, taj ne treba da dođe, mislim. To je, znaš, ko gleda? Mislim da je, jer mi je ovaj revolt i bojkot besmislen. Ne vidim Partizan za bilo koji klub. Ja ne znam kad je neki bojkot doneo nešto. Stvarno u fudbalu nigde. Ja mislim, to je bilo priča, evo ne znam, za Manchester United kao da će bojkotuju Glazere, svađaju se s njima još iz perioda kada su osvajali s Fergusonom, a kamoli sad, i šta im donosi? Ništa. Idi gledaj fudbal. Tako je. Ajmo na prognozu treće kola i da završamo. Ovako, znači treće kolo počinje 11. u petak, kada će Lučani dočekati, znači u petak od 19 časova Lučani dočekuju Crvenu zvezdu. To je onako malo čudan termin da šampion igra u njemu, ali dobro. Vuče, šta ti kažeš? Iz dvojke u dvojku 3+. Znači 2-2, 3+, dobro. Niđo? Dvojka i domaćin daje 3. Misliš gost?
Gost, izvinim, da. Koja bi kvota bila dvojka i domaćin daje 3, brate. 454.282. A toliko navijača imate svuda ste domaćini. Da. Ja ću reći 4+, mada će biti teško, ali ajde. Čekaj, domaćin 4? Ne, ukupno 4+. U subotu od 18.55 Voždovac, znači koji ostaje na svom stadionu, ovaj put kao domaćin, dočekuje Radnik iz Surdulice. Ja ću reći gol. Meni je ovo 0-2. Dobro. Dvojka. Vuk kaže dvojka. U istom terminu od 18.55 zaista jedan jako zanimljiv meč u Topoli. TSC dočekuje Radnički iz Kragujevca. Gol. Uze mi tip iz usta. Može gol. Prepisivanje. Prepisivači na gol. Ja ću reći 3+. Ajde, ne budemo sva trojici da ne puknemo ni isto. Od 21 čas subota, pazi, ozbiljno dobar termin, Čukarički Javor. Ja ću isto reći 3+. Kec mi je to. Kec, domaćin, 2+. Znao sam što sam čekao ko će reći. U nedelju od 18.55 u Kruševcu Napredak dočekuje Vojvodinu. Baš posle 4 utakmice baš Vojvodina mora da pobedi, a nije jednostavno. Kec-X. Ja ću reći Kec-X. Ne, vidjet ćeš. Ja mislim da je ovo kraj za Batak. Da se ne ljubimo. Ja ću reći 0-2. To će biti sigurno. Koja je kvota kao Kec i Batak dobio otkaz? Slobodna igra. Slobodna igra, da, komplet. Misliš da pomožemo, pišem Batak dobio otkaz? Pa, brate. Do sledeće emisije. Brate. Da, kao naš, dok ne počne. Inače, lep je gest bio Dulja na kraju konferencije. Jeste, podrška kolegi, da. Bataku, zato što je Batak i pružio podršku Dulju kad je došao u haos i uzvrati. Nije samo rešenje smeniti trenera, to je isto poruka. Pa nije, ali vidjet ćeš da će se desiti. Pa kod nas kod da jeste, brate, kako ih menjaju, kod nas kao da kažu smeni trenera. Mora biti prva smena, Batak će biti prvi koji leti iz Superlige ove godine. Mora jedan u prva 2 kola da probije led. Premier Liga daje ozbiljne kvote na prvog smenjenog trenera, to je ozbiljan tip tamo u Engleskoj. Tako što ne bismo mi to uveli. Apsolutno, znači Batak otkaz. Ajde. 19.30 nedelja Partizan Radnički Niš. Kec i domaćin daje 3. Daje 3. Ni jedan ni drugi Radnički nisu imali sreće. Domaćin 2+. Gol, dobro. Spartak, od 21 čas u nedelju Spartak Subotica Železničar Pančevo. Lep vojvođanski derbi za kraj kola, ležerno. Banat na Bačku. Šta bi tu mogli? Ja ću reći, ovo je derbi, rusko-ukrajinski derbi u Subotici. Gol. 2-3 gol. Mislim da će biti gol. Samo ne bude neko kijamet. Dvojka. Opa, dobro. I u ponedeljak od 18 časa nešto što ćemo ispratiti u emisiji Novi Pazar IMT. Dvojka. Dobro, kaže dvojka. Niđo? Šta bi to? Pa to mi je po golu oba poluvremena nekako. 1+, 1+. Ja ću reći od 1 do 3 ukupno. Dobro, to je u suštini to što se tiče prognoza. Ja ću vam reći ovako kao teaser za kraj da ćete dobiti izveštaj najvjerojatnije u subotu iz jedne utakmice u inostranstvu, tako da tipujem utakmicu. Sad ovo naš dok bude fade out ide, dok budem spuštao reglere i pozdravljava za laku noć. Željezničar Borac, Keci domaćin daje 2+. Vidimo se. Opa. Laku noć, čujemo se naravno ponedjeljka, uživajte.